Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate još jedno izdanje intervjua u izdanju Balkan Info produkcije. Ja sam Ivana Antonijević, a naš današnji gost je Marko Jovičić Dini. Marko, dobar dan i dobro nam došao. Evo, bolje vas našao ovde u ovom plavetnilu. A, ti se prvi put u Nisam bio neko od vas. E pa onda, još jednom, dobrodošlica po prvi put. Ali to ne znači da nećeš dolaziti ovde redovno. Sad kad čuju sve o meni, mislim da postoje. Pa to, više nijednom. Inače, Marko, ti si trenutno jedan od naših najpopularnijih reditelja mlađe generacije, glumac i reditelj veoma popularne domaće serije koja se zove Igra sudbine, koju pretpostavljam naši gledalci verovatno gledaju. Ovo je već četvrta sezona, u planu je verovatno peta. Tako je, peta je sad u planu, tako da... Pa, kako ti prija popularnost? Pa, smeta mi vrlo retko, što bi rekli. Ali, a, to je iskreno. Odmah na početku iskreno, to mi se dopada. Ne, zato što... Zna samo da zasmeta u smislu kad ima mnogo ljudi negde u nekim tržnim centrima ili tako negde da ti ne možeš da imaš... Nije to pitanje privatnosti, ja mogu slikam sa svakim, to nije problem, samo količina ljudi koja te onemogućava da obaviš svoj neki posao. Krenu si prosto, taman krenu u tržnom centru do WC-a da operem ruke, prema što ću sedem da jedem, to je 40 nekih ljudi da se slika i onda samim tim postaneš nervozan jer žuriš, na primjer, gladan sam. Ja sa ovim gabaritima mojim, kakav jesam i ostalo, evo, prvi problem života mog je glad. Sve ostalo posle ide lakše. Ali, svakako to ne možeš da ne izađeš u susret deci ili bilo kome ko želi da se slika. Pogotovo što ljudi trenutno taj lik koji tumačim prepoznaju, duhovitim je... Ja nisam verovao u startu da će to biti toliko duhovito iz prostog razloga... Ne samo da će biti duhovito, da će biti prepoznatljivo, jer tamo me toliko namalaju u crnog, što kažem, i meni treba po sati po da sperem tu boju. Tako da nisam verovao da će ljudi to da me prepoznaju na keca na ulici, kao to je to. Ali, eto, valjda im je lik upečatljiv i onda se obraduju i hoće da se slikaju. A si ima neku prijatnost, anegdotu, tako nešto stojiš, da kupiš ono kupilje neku tebe ili... Ne, to je svako, nije to odnosno neprijatnosti, meni je to čak duhovito iz prostog razloga, zato što gledam kako ljudi reaguju. Meni kao reditelju to znači, ne zbog mog lika, ali meni kao reditelju, ti kad uđeš u autobus, ti imaš 20 različitih karaktera koje... Čovjek koji se ne bavi našom profesijom sedi u autobusu i razmišlja o svojim problemima. Ja kad uđem u autobus, to imaš neka baka, ima 63 nalaza od doktora, rengenski snimak i sve ostalo, vidiš, nisu je pronašli danas ništa i sutra mora opet da ide kod lekara, jer prosto je to bio njen cilj današnji. Jedan stoji sa strane, nervozan, drži se za onu šipku, treći preslišava se, ide na ispit, četvrti je zaspao u autobusu, peti je nervozan, ostavila ga devojka, šesti. To su sve različiti karakteri likove gde ti možeš da skupljaš razne informacije koje će meni biti sutradan potrebne kao reditelju za neku seriju, film, pozorište, šta god. I onda mi je zabavno to kad vidim to, evo, dok ja čekam u redu, vidiš klince koji vuku roditelje, ali kao ne vide se sve kao krišom ili jedni drugima sve kao krišom. To kad nešto pokušavaš kao krišom, tad najviše se vidi. Bolje iskreno reci čovjek da ja stojim u redu da kažem vidi onog tamo, ok, ali to kao kad krenem da se krijem, odmah... Si bolje vidio ovog tamo. Pa bolje, zato što tako ću svakako vidjeti da ti je simpatično, a ovako pokušavaš da sakriješ nešto, ne znam zašto, onda je bolje pokaži, lakše. A tako da, eto, to je što se tiče popularnosti, ne smeta mi. Nekad mi smeta zato što me klasifikuju kao glumca, a ja sam slučajno tu ulogu upao u tu ulogu iz prostog razloga, jer sam cast reditelj te serije i to jutro, to je bilo doba korone, kad je trebao da snima taj lik koji imao dve epizode, u stvari samo u toj kafani, čovek nije mogao da dođe jer je dobio koronu, taj glumac koga smo izabrali. I onda sam ja rekao, imaš opciju da otkažeš sve, da ne snimaš tog dana, ili ja sam rekao, da, ja ću te dve scene snimiti, ako nema tog lika više, samo me napravite da sto više ne ličim na sebe, daj da uzmemo nekog nišliju, što bi se rekao, ili nešto tako da govor promenimo, i da možemo da snimimo samo to, i to kad smo snimili, dopalo se ovima iz produkcije, iz televizije, šta već, i oni raspišaš saš lik, tako da ja uopšte nisam trebao da igram u toj seriji ništa, jer je režiram. I onda smo imali te duhovite situacije da prosto
u jednom trenutku sam i u kadru i režiram, pa onda dođe, završiš scenu, svi ćute, ništa se ne dešava, ja onda skotam u glavi, aha, treba kažem stop, pošto mora raditi da kaže stop, nema ko da kaže stop, svi stojimo u kadru u tom trenutku, pa onda vodim kasnije, pogledam snimak, ali prosto, eto, to je neke stvari koje mi smetaju klasifikacije kao glumca, jer ja sam prvenstveno pre svega reditelj, pozorištu, režiju, završio. Odakle ti nadimak Din? Video klip preteče YouTube-a, ja ne znam ko to nije gledao, ajmo prvo tako. To je pre 10 godina imalo više, 15. Imalo 4 miliona pregleda na YouTube-u. Znači pre 15 godina 4 miliona pregleda, to je danas kao da, ja ne znam da li 4 miliona kompjutera postojalo tad u Srbiji uopšte. To je kao danas, ja ne znam koje su to brojke, milioni i milijarde pregleda. To je moj drugi sklop, Dimitrije, zaluđenik za kompjuterima bio. I ja sam to njega u školi još u klupi nešto se zezali dimi, dimi, dimi. I on, njega je to jako nerviralo. I onda sam ja hteo nekako kad ode, on je otišao kući, ja otišao kući, kako sad da nastavim da ga provociram. I jedini način je bio da snimim da mu pošaljem. Međutim, ja to snimim, tada na Facebooku može se pošalje maksimum 25 megabajta, ne znam, telefon ne postoji, WhatsApp, Viber i ostalo, to u tom trenutku ne znaš, mailom ne može, prevelika doteka i ostalo. I kako da mu pošaljem? A, okačit ću ja na YouTube, pa ću link da mu pošaljem. Ja okačim na YouTube i link pošaljem. I on to vidi, naravno, sve. I to je jedno 6-7 meseci niko nije otvorio taj klip. Nije ni znao da postoji bilo šta, to je znao on da postoji, to je to. I onda, pošto sam ja ulogovan kao Marko Jova Puz, je Marko Pajovičića Puz, je odrastao sam u pozorištu Puž kod Branka Kockice i ostalo, kad je neko od ovih tehničara iz Puža kačio neke klipove vezane za pozorište, njemu to iskoči. Kao srodni klip, pošto ima isti naziv, to jest isti nalog, šta god, i on to uđe, to se u roku od 15 minuta sva beogradska pozorišta su pevala Dimi, Dimi i ostalo. Ja sam tada već krenuo da... Aj sad ostalo, možeš da ponoviš. I onda se to proširilo. Možeš da otpevaš to? Ne, to nikad nekako. Uživo, ma ne to nikad uživo neće čuti niko. Eto, to su... Što je si? To su te... Ne, apsolutno se ne stidim iz prostog razloga, zato što je to deo to... moje kreativnosti bio u tom trenutku idiot koji zapali kuću da bi snimio da... Čekaj, ti si zapalio stvarno računa? Ne, ja sam napravio dimašinu, ja sam kupio dimašinu zbog toga da bi njemu snimio klip. Ali je poenta, evo sad kad si spominjala te neprijatne situacije, to su te situacije koje, kao kad mi traže, e, ajde nešto od Jamezdina, e, ajde nešto, aj skuvaj nam kafu, ajde nešto i ostalo, to su te situacije gde prosto svoj privatni život ne mešam sa poslom. Posao je za posao, tamo možeš, to je ono kad te zaustavi neko, aj glumac kaže nešto smešno. Nisam se školovao da bi rekao nešto smešno, školovao sam se prosto zbog svog obrazovanja i zato što volim da se bavim tom profesijom. Kad glumimo, kad smo iza kamere, možeš šta god, hoćeš šta god, da je u funkciji lika što... I čak najviše volim tu vrstu bezobrazluka u glumi kad ljudi toliko poveruju u lik da kao čkalja, sedi u pozorištu, dolazi da mu saopšte da je Paja uopšten, što bi reklo, i on sad toliko je bezobrazan u svojoj glumi da on kreće preko balkona treće galerije, što bi se reklo u Narodnom pozorištu, da izađe iz pozorišta. Mislim, to samo on možda poveruje u to i na sve to nije mu bilo dovoljno, nego još i izuji cipele. Ti viš da je on izuji cipele u tom istom pozorištu i nije mu ni to bilo dovoljno, nego mora još da saopšti celom auditorijumu da je Paja uopšten. E, to sigurno ne piše ni u scenariju, niti mu je kreativnost. Njegova kreativnost, to je to. Ali kad veruješ u to što radiš, ima gomile ljudi koji imaju kreativnost, a ne veruju u to što rade, i onda ispadne glupo nešto na televiziji ili u pozorištu. I onda prelaze zaista što mi kažemo šmira, nekvalitetna šmira, ali Čkalje je, na primjer, eto, jedan od idola i uzora koji me vode kao nešto što treba, to je od muških, od ženskih, na primjer, Radmila Savićević. Ona je riska, što bi se reklo, eto. to su taj način komunikacije sa publikom koji oni imaju, to je da ih publika obožava šta god da kažu i veruje bezuslovno šta god da urade. Tako da izgleda taj tvoj klip koji je bio provokacija drugara na Facebooku, usmerio u stvari tvoju karijeru i tvoju život u pravcu, čini ćeš ti da se baviš? Ne, klip nima veze s tim uopšte. Klip je samo, eto, to je taj deo što se kaže i života koji je bio vezan za eto, ortaka iz klupe. Moj put pozorišni je usmerio Caca Aleksić i Branko Kockica, gde sam odrastao u Pužu od svoje treće godine.
i tamo sam od 3. do 18. svakodnevno provodio po minimum 2 sata, ako ne i po 12 sati, jer smo stanovali preko puta pozorišta. Otišao sam na audiciju, oni su pravili audiciju za novu ulogu na Mirko i Svemirko. Sećam se, to je bila zima, napolju sneg, sve ostalo. I pošto stanovamo preko puta, ja sam od uzbuđenja što idem na audiciju, obuko kapu, kako se zove, jaknu, bundu, sve što u skafander i ostalo, i istrčao i da došao do puža preko puta u papučama. Znači, napolje, ja sve sam obuko osim cipela. I onda kad sam se pojavio na toj sceni, ne primetivši uopšte, vidim da me gledaju kao idiota ljudi, ali ne znaju šta je, ne znam ja šta je. I onda kad sam se pojavio na sceni, Caca, kako je videla jednog zaluđenika koji prosto je došao na audiciju i toliko lud da nije shvatio da je u papučama na minus 20 na snegu, ona nije tražila od mene bilo šta da odigram, da odglumim, ovaj, on će da igra, on je ta dete koje nam treba. Tako da, koje nam je potrebno, treba nam. Tako da, eto, tako je počeo moj u fužu, što se kaže, život. Nakon toga Branko je kasnije pisao uloge za mene kako sam ja rastao, i onda je bila jedna zanimljiva situacija da sam ja nekad sa 18 godina igrao uloge koje sam igrao sa 5. Da igram patuljka u Aleksa u zemlji čuda, na primjer, pošto Branko voli da izmešta sve priče i nije Alisa u zemlji čuda, nego je, i nema Zeca, nego Aleksa u zemlji čuda ima svog patuljka. E, taj patuljak je sa 18 bio veći od Aleksa, u stvari, jer kad sam ga igrao prvi put imao sam 5 i bio sam patuljak. A onda je prepravio samo da je to džinovski patuljak i ostalo. Tako da, puži ono što me usmerilo. Ja sam teo da upišem glumu, ali je Caca bila ta koja mi nije dala, koja je javila na fakultetu da kad se pojavim da mi ne daju uopšte da bilo šta kažem, da od ponuđenog što mora da se izvede monolog, recitacija, imitacija i sve ostalo, što god, samo ne može, ne valja, i tako su me odvikli od glume. I onda sam u stvari otišao na režiju posle toga, jer je Caca bila režija, videla je da prosto umem da vodim ljude. Najbitnije kao reditelj ne da budeš nestrahovlada, već da ljudi, ako skačeš u bunar, da hoće ceo ansambl da skoči sa tobom u taj isti bunar. Da svi zajedno radimo neku stvar. To je kao selektor reprezentacije. Evo, sad je trenutno fudbal i ostalo. Moraš da imaš to u šta ljudi veruju, to jest da neku zajedničku stvar radimo svi zajedno. Ako ne umeš ljude da vodiš, nego ih ispustiš iz ruke, svako krene svoje, tu rasipa se u tom trenutku, koje je mnogo babica kilava deca, mora sve da ide iz jednog mozga i jedne glave, a da glumci misle da su oni to smislili. Eto, to ti u stvari najteže u režiji, da kad nešto mu kažeš da se ne oseti povređenim i sujetim da si mu nešto naredio, nego ga navedeš da pomisli ono što ti želiš. I on kad pomisli, kažeš, tako je, to je odlično. I onda on misli da on smislio, a u stvari si ti. Da, zato što su glumci inače sujetni, a reditelj mora da ima dobru, kako bih rekla, psihološku analizu, taktiku, istrpljenje, kao sa malom decom. Jeste, jedan traži da ga grdiš, bičuješ i sve ostalo, da bi radio, da mu stalno vičeš ne valja, može bolje. I onda je kreativan. Dok drugi čovek traži da prosto si s njim, pa ajde pokušaj ako može ovako i ostalo, jer ako čim kreneš to agresivnije na takvog nekog drugog, on se zatvori još više u sebe i sve gori i gori. I onda je jako komplikovano kad na setu imate 50-100 ljudi, gde prosto imaš ta dva čoveka u kadru u istom trenutku, gde sad moraš i jednog i drugog, pa onda to po hodnicima, ono, ajde, šunjenje jednom da kažem da drugi ne čuje i ostalo, da bi ih napravio, jer prosto ako ovo koji je lošiji hvališ pred ovim koji je dobar, ovaj se onda oseti uvređen i ostalo kako on. Tako da to je jedan ozbiljan psihološki moment za sve ljude na setu. Ti si odrastao u Beogradu. Gde si odrastao, u kom kraju i kako je bilo svoje detinjstvo? Odrastao u pozorištu. moje detinjstvo je... Kako si bio kao deti? Moji su... Čale konstruiš avione, doktor nauka, mama se bavi, inženjer, potpuno nemaju veze. Čaleta su izbacili iz muzičke škole. Koliko je bio netalentovana, ja sam završio muzičku školu posle. Ali, svakako, potpuno ne potičem iz porodice koja ima bilo kakve veze sa tim. Prijatelji s kojima se ja družim imaju sada po 50-60 godina. Zato što sam ja sa 3 godine odrastao sam uz te ljude i to su mi bili po 12-časovni moji prijatelji. Deca od ono igraju se šta već preko puta u školi ili druže se, ja sam u pozorištu na probama. Po ceo dan, od prvog šrafa do poslednje, ono kad ko nastaje predstava, apsolutno sve sam doktorirao što se tiče pozorišta i predstave. Na filmu imam još da učim, ali što se tiče predstave i pozorišta,
tu apsolutno najbitnije je da shvatiš da bez tog, ne znam, dekoratera, bez tog bravara koji mora da napravi ključonicu i vrata, ti nemaš predstavu. Nije bitan samo glumac, glumac je ono što publika vidi. I to je najžalije u našoj profesiji, što publika dođe, gleda predstavu i kaže, uu, što je bila dobra predstava, u kako je ovaj odigrao, kako je ovaj odigrao, kako je ovaj odigrao. To je sve super. Niko ne spominje ljude koji su s ove strane. Pisce, reditelji, kostimografe, scenografe i ostalo. Osim nas, ljudi iz branše. Mi iz branše kad dođemo znamo da ga je reditelj vodio, pa da je on takve postupke napravio i sve ostalo, da to nije njegovo u smislu samo on. Ili da prosto vidiš kako su radili ljudi scenografiju, da je to funkcionalno, da to ide u svrhu priče, kostimi isto koliko pomažu svemu tome. Lupom, radiš dečju predstavu Snežna kraljica ili Snežanu, pa veštica, način kako će se veštica transformisati iz lepotice u babu koja prodaje jabuke i ostalo, to je način kreativnosti koji smišlja kostimograf i reditelj. To do glumca nije, ali publika vidi glumca kao wow. Tako da to je jedini žal ove profesije kao reditelja, što eto, kao reditelj nemaš tu popularnost. Sediš sa druge strane, imaš kreativnost, maksimalno otvorene ruke i nemaš, ljudi te ne prepoznaju. Ali si ti napravio i ljudi iz branše znaju da si to ti radio. Vrlo lepo rečeno, mislim, to je jedna celina gde su svi povezani. Sve te profesije, sve čini jedno. Tako je, bez jednog od tih ne funkcioniš. Ako dekorator nije iznao stolicu, nema glumac gde da sedne. Ako rekviziter nije dao glumcu pušku, a ovaj treba da ubije kolegu partnera na sceni, kako će ga ubije? Čime? Da ga davi? Pa ne, ali to je... Kreativnost, to je onda dolazi već do improvizacije i to je onda onaj moment kad ti imaš kreativnost glumca, kako će da reši problem, jer predstava je živa stvar. Za razliku od filma, film uvijek može da kažemo stop, vrati, ponovi, ne valja, ušla bubica, ušao mikrofon, šta god se desilo, svetlo se ugasilo, šta god. Predstava je živa stvar gde nema 100, 500, tu te 500 ljudi ako gleda i čeka. Šta god ti uradio, oni misle da tako treba. Samo je bitno da ti, kad staneš, da potpuno ne shvate da tako ne treba. U svakom trenutku može se desiti greška i dešavaju se greške i zato je pozorište čarobno iz prostog razloga, zato što nijedna predstava nikad nije ista. U zavisnosti od moje današnje energije, predstava koju igramo danas će biti jedan način izvedena, za 5 dana će biti na potpuno drugi način izvedena. To je isto sve što se tiče postupaka i ostalo, ali način plasiranja je, pogotovo za vodvilj ili komediju, najteže je nasmijeti čovjeka. Ljudi misle ispričaš vic, pa evo ispriča vic. Kako neko kad ispriča vic je smešan, a neko kad ispriča je ništa, ne nasmiju se ljudi. Samo način kako plasiraš informaciju publici, a to je u stvari ozbiljna koncentracija, ozbiljna vežba i gluma je ozbiljna profesija koja zahteva rad, kao što čovjek sedi pa piše, pa co čovjek sedi pa kuca ovde u 8 ujutru do 8 uveče, to je do 4 popodne, zavisi koliko je radno vreme, kuca neki IT stručnjak, neke kodove i ostalo, isto tako ovaj čovjek mora da se bavi s ovom. Kad sprema neku novu ulogu, ako je ta, evo sad smo radili Crnog leptira na Terazijama, gde je glavni lik bokser, 6 meseci su išli na boks kod vice šampiona Evrope svakodnevno. Jer moraš da izneseš, ne možeš da igraš boksera na sceni, a da ne znaš garda držiš, kraj. Odmah ti publika ne veruje. To je jedini način, ne sad, zamislite sad, neko ko ne želi da se bavi sportom, ne želi da se bavi boksom, ne interesuje ga boks u životu, on je primoran da ide sad 6 meseci na boks. I da nauči. Ili prosto ne igra, nema treću opciju. Tako za svaku ulogu, svaka, evo, imaš u predstavi neko vozi skate, ne zna da vozi skate, nauči, šta da ti radi. Ne znam kako da ti pomognem, nauči. I onda dođe u zavoju i kaže, vidi, sad ne mogu ništa da igram. Dešavaju se povrede, evo, dešavaju pre 2 dana na sred predstave, je glavnjak, pošto idu po pasareli, nešto trče u mraku, ja sam smislio nešto trče u mraku da beže iz te brunere nešto, omašio, ulete u orkestarsku rupu direktno. To je 3,5 metra, evo, skočite vi sa 3,5 metra. Ništa, predstava mora da ide dalje. Napravili su kao da je to fora, da treba da se desi, izvukli ga od ozdo i ostalo, srećam se, nije povredio. Ali to je način, nemaš tu kao stane, u tom trenutku, pritom to je u sred songa gde 30 ljudi u tom istom orkestru svira u tom trenutku. Niko od njih nije stao. On kad je pao, mogo je da stane ceo orkestar, se svi pogubi, ostalo, svi sviraju dalje, svako tu, bitno je svako svoje da drži. Šta god se desilo, moraš da čupaš situaciju, zanim sad 30 ljudi raspadne se orkestar u svoj predstav. Pa onda publika misli ako je bio i jao, pa to je deo, kao ide muzika, ide... U tome jeste čar pozorišta, mora da ide dalje. Marko, da li je tvoja porodica imala uticaj na formiranje tvoje ličnosti? Da, što se tiče razmaženosti. Tu je formirana moja ličnost,
Ne, stvarno sam bio dete koje ne potičem iz buržoajske i ostalo porodice, iz aristokratije, ali stvarno nisam, ništa mi nije falilo u životu što se toga tiče i stvarno su mi bili od pomoći, pogotovo za školu, zato što sam izbjegavao sam tu osnovnu školu zahvaljujući pozorištu, gomilu stvari ne uradim domaći i ostalo, onda je bilo na tom nivou, ajde zajedno, samo da sam da prosto ne odem potpuno iz škole, da više nikada ono ne vratim se u školu zato što provodim sate i sate i dane u pozorištu. Ali formiranje ličnosti je više uticalo pozorište nego porodica. Taj način, taj autoritet koji je caca imala nad svima u pozorištu, da svima može sve da kaže u lice i da se niko ne naljuti, to je nešto što retko se danas nalazi među rediteljima i među našoj profesiji, pogotovo koja je sve sujetnija i sujetnija profesija, da ti možeš nekom stvarno kažeš u lice da taj kaže dobro, u redu je, da prihvati savet, sugestiju, a da ne shvati da krene ono kao se sveti sad zato što si mu ti rekao da nešto ne valja. Prosto je normalno da nešto nije, nekom nije legla uloga, nekom nije bilo šta drugačije, neki kostim ne valja, kaže kostimografu ne valja ovaj kostim, on kaže ne, ali to je moja kreacija. Pa dobro, to je tvoja kreacija, ali to nije u svrhu onoga što nam treba. Ne može da dođe čovek u, ne znam, žena da dođe u štiklama u teretanu. Ne može, šta će da radi u štiklama u teretanu? Ne može da uradi nijednu vežbu na spravi, na traci, na bilo čemu. On kaže, ali to je moja kreacija. Šta mi znači tvoja kreacija kad to nije napisano? Ja moram da ti kažem, pošto idem, treniram, ima patike sa štiklom. To sam videla. Pa, u teretani. Sam... I priča telefonom i vozi traku. U stvari hoda i priča na mobilnom u patikama sa štiklom. Pa dobro, možda neki hitan poziv bio u tom trenutku. Ali je svakako... Eto, to je već i zapada... Naš svet već zapada ozbiljno u apsurd sa takvim stvarima i situacijama, jer prosto... Onda ti kažu na sceni nešto preterano, to ne može. Šta ne može, šta viđam sve po ulici, može sve. Apsolutno sve može. Na dnevnom nivou kakve gluposti ono vidiš, to ne bi poverao uopšte da tako nešto postoji, ali postoji. Tako da u pozorištu može sve. Pozorište zato jeste, pozorište je iluzija, ali je nekad stvarnije od života. Šta si hteo da budeš kad porastiš? Fudbaler. Fudbaler? Da. To sam zakasnio. Inače, obožavam fudbal. Ja otkazujem premijeru da bi otišao na fudbal. Ja sam toliki zaluđenik za fudbalom. Ja trenutno ovde, evo, igra podužeci su Brazil, Hrvatska. Ja sam toliki zaluđenik za fudbalom da kad se dešava nešto vezano za fudbal, kad mene negde neko pozove na fudbal i ostalo, ja koliko god mojom konstitucijom igram 5 fudbala nedeljno, sve se otkazuje, staje sve. Apsolutno. I to sam zakasnio, eto, životni san mi je bio da budem fudbaler, ali ne zbog para. To je sad neka druga tema, to je, fudbal je postao nijedan sport, kako nijedan sport u kojima nema para, u svakom smo uspešni. Jedini sport u kojem se najveća lova vrti, tu nas nema. Nešto ne funkcioniš. Ali svakako ne zbog para, već zbog toga što stvarno istinski volim fudbal. I fudbal je isto igra koja se igra glavom. Isključivo mozgom, isključivo, i to je jedan način režije. Iz prostog razloga, zato što ne možeš svakog da ideš da pretrčiš na to da ćeš da predrbaš ili da si brži od njega. Razmisli glavom šta je njegov potez, a ne šta je tvoj. Pa onda uradi svoj potez. I onda ljudi ne očekuju od mene, kada zatrčimo se obojica, ću ja da stanem, prosto zašto bi se ja trkao sa nekim koji je tri put brži trenutno od mene, stanem sa sve loptom, on protrči i onda imam sam prazan gol. Samo način kako ćeš čoveka u stvari naterati da uradi nešto drugo. Bilo šta. Pa si trenirao fudbal kad si bio mali? Jesam kao mali, ali posle toga sam, bio sam golman čak. Posle toga sam batalio, nisam mogao fizički da stignem, pozorište, muzička škola, osnovna škola, i onda je moralo nešto, i plivanje sam trenirao čak, ali moralo nešto da se sklonim, i tenis sam trenirao. Sve sportove mogu da igram osim košarke, to mrzim taj sport. Zašto? Ne znam, nešto mi je potpuno, znaš, najčistiji mi je sport odbojka, na primjer. Iz prostog razloga tu nemaš... Igraš protiv nekoga, nemaš mogućnost da tog nekog povrediš, izazoveš ili bilo šta.
jedna ekipa protiv druge, nemate fizičkih kontakata vi i oni. Svaki i tenis, na primjer, svaki ostali sport možeš vrlo lako da uđeš u sukob sa nekim, jer to se dešava u sportu i u dnevnom životu, a to su na primjer sportovi koji potpuno ono, čist takmičarski duh, pa ko je bolji, bolji, ne ideš na snagu i na da povrediš nekoga. Pa i sam si rekao i tako pričaju da si bio jako kreativan kad si bio mali. Imaš tovit. Da li je to i danas tako? Da. Kreacija, ja na dnevnom nivou imam ideje, pa što je moja profesorka stalno uvikala, Marko, smiri poleteći. Ali šta god, pokušam da uradim kao ajmo triput više, ajmo ovako, ajmo ono, ne znam, ima neki u sceni kad smo radili Čehova dramu i piše neki bogataš dolazi luksuznim automobilom da pokupi mladu, ne znam šta, ja onda smišljam, pošto radimo, Ivana je tražila, kod Ivane Vujić sam diplomirao režiju, tražila alternativne prostore gde bi mogli da izvodimo vežbu, pa sam ja kao, ajmo, radimo sve to kao da je svadba na polju u parku, pa dolazi sad ovaj kolima i ostalo, onda ja ne smislim da dolazi kolima, nego smislim da će se spusti helikopterom, pošto je to ne svaki dašnje da se neko helikopterom spusti na venčanje. Ona kaže, pa dobro, ne moraš baš helikopter, dovoljno nije auto, ne mora, nek dođe konjskom zapregom, nek dođe nešto drugačije, ne mora baš helikopter da dižemo iznad Fakulteta dramskih umetnosti zbog jedne ispitne vežbe koja je ono, tromesečni pregled, sva se radilo tog mesa. Tako da, zbog, eto, kreativnost nemanjka, pa evo kad smo radili one parodije, to je najbolji primjer kreativnosti, ima na YouTube-u progresivno razvojni centar, ili ti Prc Production, uđeš, kucaš na YouTube-u i izađu ti sve moguće parodije koje smo radili za vreme korone, to je toliko duhovitno, na ultra popularne pesme, Čole, Bajage, modernih ovo, Senide, Jale, Bube, Brata i svega ostalog, prepevane te pesme u odnosu na aktuelne situacije u tom trenutku. Tako da, eto, to je nešto što prosto publika pogleda i shvatit će količinu kreativnosti šta se dešava u svim tim spotovima. U stvari, vama u vreme epidemije nije bilo dosadno. Ne. To mi je najkreativnijih 2 meseca, na primjer, u prethodnih 5 godina. Najkreativnijih. Sedneš, upališ TV, informacije same dolaze, samo nadire, samo upališ TV, ništa ne treba niko da smišljaš nego ostalo, i onda samo dovoljno posle smisliš rimu, kako to da uklopiš, šta je gde. Ali to su stvarno bile duhovite pesme i naša izvođenja svega toga, kako smo pravili parodije i na spotove muzičke, a i samim tim i na pesme, čak smo neke spotove kopirali jedan kroz jedan, kako su urađeni u originalu, identično sve, samo naš tekst. Potpuno, to je Cvija poziv, na primjer, ili bio ta vrsta, ili ne znam šta je... A ko je radio sve? Ti? Koja još kolegija? Nemanja Stanojković i Nikola Dragašević. To smo nas trojica. Nikola i ja imamo inače band Ranč Prokletih. To ćemo kasnije da pričamo. Sviramo isključivo filmsku muziku i ostalo, to ćemo posle da pričamo. A što se tiče... Nas trojica smo tri glavna kreatora. Prvo smo Nemanja i ja sami radili, jer smo tad bili u selu za vreme korone, pošto prvi dan kad je bilo zabrana da ne sme da se izađe od 11 do 5. Svakako bi 90% situacija od 11 do 5 u kući bio ili spavao ili gledao film ili nešto, ne bi izašao. Ali sam taj pritisak da ja ne smem da izađem, a nemam potrebu, što nemam da odem do prodavnice, toliko mi iritirao, ja sam sutradan se u kola sa Nemanjom i idemo kod babe u selo. To je jedini način, tamo dvorište veliko, i onda su tamo komšije imali su genijalne, pa to je stvarno, pošto policija patrolira iza Obrenovca selo, policija patrolira na svakih 3,5 sata prođe auto i ostalo, i onda sad nam u jednom trenutku posle mesec dana nije bilo dovoljno ni to dvorište, a dvorište je stvarno veliko, fudbal igramo u dvorištu, sve raskopali tamo, ne, plastenik postavljali, ostalo, Nemanja, baba mu rekla, iskopaj okolo da se zategne, kako se zove, najlon preko plastenika, on iskopao raku kod onog 4,5 metra dubine, kopa baba posle, brže od njega duplo završila posao sama, ali nema veze, i bili smo to, kad šetaš, izađemo sad da prošle tamo ulicom, jer više kao malo je dvorište, i onda kako nailazi policija ili nešto, bacaš se u šanac dole, da oni prođu da te ne vide kolima. To je prva situacija. Dok jednog dana ne nailazi policija, mi se bacamo u šanac, a komšija je izašao da prošeta.
I ovaj, i hvala Bogu, ne ilazi policija, on se uopšte ne baca u šanac, ništa ne radi, najnormalnije ide na policiju, policija staje, izlazi s namerom već da, da sve što treba da naplati kaznu i sve ostalo. Kako izlaze, on stoji sa štapom, jebem ti jare, de jare, de jare nestalo, i glumi čovek da mu je nestalo jare i da ga juri po selu. I ovi kreću s njim da mu pomažu da nađe jare. Mislim, to je potpuno apsurdna situacija. Eto, to je životna situacija kad glumu koristite u privatnom životu, kad prosto on je smislio način da njega ne uhapse tako da, tako da, ovaj, da on traži jare. I tražiš on i tražiš jare i odoše i odoše, odustali kao, šta, pusti jare i to je to. Ja se u tom trenutku osjetim glup. Iz prostog razloga, kako meni nije palo na pamet neka tako ingeniozna ideja. Jer to je, to je ono kao, nisi Srbin ako nisi pokušao tri puta se prijaviš za 50 eura ili pomoć, koliko je to ti je taj mentalitet. Kako, kod nas ono, mi čitamo uputstva da vidimo gde smo pogrešili kad nešto montiramo, a ne kako se montira. Mi prvo sve pokušamo sami, pa tek onda kad ti ne uspije, onda otvoriš ono uputstvo da vidiš gde se zajebao. Tako da to je prva informacija kod nas. Tako da, eto, tu je mi je bilo krivo što ja nisam imao tu vrstu pre nego što bilo šta, kao kako ću ja njih da pređem. Ne, ono, prosto išao sam na najlakše moguće da se izvučem, a u stvari je bilo kreativnijih, eto, rešenja da tražim jare ili da smislim nešto potpuno, potpuno šesto u tom trenutku. Šeteš kuće koje je pobjeglo. A šeteš kuće koje je pobjeglo u krugu od 300 metara od kuće pola sata na svakih 6,5 sati. Eto, tako je bilo. Tako je glasilo, tako da mene baš zanima kako taj policajac svi u Beogradu koji su proveravali, kako on zna da li sam izašao pre pola sata, 15 minuta ili sat. Na osnovu čega se to gledalo, merilo. kad god sam izašao, kažem, evo sad sam izašao. I? Pa isto ono kao, ne šetam psa, ono, ne moš psa. Dakle. Evo tu je negdje kao, šetam. Zoveš. Ti si završio na Fakultetu dramskih umetnosti pozorišnu i radio režiju. Tako je. Da li je tvoja, kažem, profesorka ili mentor koja je vodila klasu, ostavila neki trag, pečat profesionalni, na tebe te usmerila u nekom? Da. Ne u nekom pravcu. Usmerila je uvek da ništa ne radimo na pola. Ona stalno viče, nemoj Marko, nema na sceni malo trudan. Ili je trudna ili nije trudna. Nema, je li trudna? Ivana Vujić, da, ali ona kaže, jel, kad radimo nešto, jel, ako je razmaženo dete, ono je razmaženo. Nije, ali dala nam je primjer na, u smislu trudnoće, jel neko na sceni trudan ili je trudan ili nije. Ne može malo da je trudan. E isto tako, ne može da je malo razmažen, ne može da je malo ljut. Da bilo šta, sve do kraja, sve u maksimalne granice, da, ovaj, da ispitamo svoje mogućnosti, šta možemo, šta ne možemo. Razne situacije da prelazimo preko sebe, preko svog straha, plašiš se buba, ona, ono, dati bubu u ruku, ajde igraj zoofila ili ostalo, da pobegneš od svog privatnog, da tvoje privatno ne utiče na to koji ćeš lik da igraš, da taj lik igraš isključivo zato što moraš da braniš lik, da braniš to što voliš, da braniš da taj je čovjek koji obožava bube, a ne da si ti privatan koji ne sme da uzme bubu u ruku. Prosto da razdvojiš privatno i poslovno, i stvarno je pomoglo u svemu tome. I druga stvar, radila je informacije tako da na radikalan način ti nešto usadi u glavu da ti to ne možeš u životu da zaboraviš. U stanju je da 4 sata te pusti da nešto ponavljaš. Ja sam se 4 sata nešto šetao po sceni levo desno dok glumci igraju, ja kao reditelj se šetam 4 sata iza njih levo desno, i ona kaže, ustani, kaže, dosta, dovoljno sam vam pomogla. Ja, šta si mi pomogla, šta znači dovoljno sam vam pomogla, 4 sata se šetam, ništa nema. Kaže ona, Marko, nije ti razigran drugi plan, napred ti se sve dešava u drugom planu, ti stoji predstava. Ja, pa dobro, ili niste to mogli rečima? Kaže, pa mogla sam ja to rečima. I ti bi to napravio, to bi bilo super za 5 izvođenja ili 10 narednih predstava. A ovako, do kraja života ti je usađeno kad god kreneš da radiš predstavu, da razmišljaš u drugom planu. I jeste, ti, ja sad kad krenem, ne mogu da zamislim da radim predstavu da nije razigran drugi plan. Jer prosto je 4 sata mog života, u tom trenutku mislio sam besmislenih, 4 sata, u stvari, u 4 sata i prvo minutu kad je ona meni to izgovorila, shvatio sam da je to istina, jer prosto ti toliko usadi informaciju u glavu za sve, apsolutno za sve. Tako da, što se tiče rediteljskog razmišljenja, profesionalizma u svemu tome, apsolutno je Vujićka ta koja je uticala na sve to. Ja sam asistirao, radio sa gomilu drugih reditelja, pomagao njima i ostalo, ali Vujićka je bila ta koja usmerava pažnju i čime ću se baviti. I koja dozvoljava, s druge strane, dozvoljava da
eto, to mu je ludilo, to mu je poleteće i ostalo, na drugoj godini radi se dva lica u sukobu, ja sam radio celovečernju predstavu 35 ljudi na sceni. Da nisam imao nju, ne verujem da bi mi jedan drugi profesor dozvolio, ali zahvaljujući njoj što mi je dozvolila, tad je prilika da napravim grešku, tad je prilika da imam 50 ljudi na sceni i da pogrešim. I da se raspadne projekat i šta god treba da se desi. Sad na Terazijama sam radio predstavu sa 300 ljudi, ja da nisam imao u svom iskustvu to sa druge godine režije, sad bi mi bio pakao sa 300 ljudi. A ovako je, sklopiš predstavu, napraviš, to su tri ansambla, balet, gluma, orkestar, to su ozbiljne, hor, četiri, to su ozbiljne već manipulacije ljudima kako da spojiš 300 ljudi, samo skupi 300 ljudi, samo 300 ljudi držiš pažnju, da ne, svako svakom ne kaže čao. Svako svakom kaže čao, nije žamor, već je graja postala. A treba te sluša nekih 300 ljudi na predstavi od 3,5 sata. Konstantno. Da bi se napravilo 3,5 sata nekog materijala, tu su dani i dani i sati provedeni u pozorištu. Noći. Sve. I dani i noći i sve ostalo. A da li si isti privatno i kada radiš? Odnosno kada si iza kamere i kada sam... iza ili kulisa? Kad režiraš? Apsolutno. Ne, privatno se maksimalno sam opušten što se toga tiče i drug sa svakim i prijatelj i sve ostalo, ali kad radimo uvek mora postoji distanca, jer je to jedini način da te ljudi slušaju, da te prate. Ako si sa nekim drug ili nekome od 300 glumaca dozvoljavaš nešto, a drugome ne dozvoljavaš, automatski se taj drugi osjeti da može i on. Jednom dozvoljavaš da priča, automatski može i ovaj drugi da priča. Jednom dozvoljavaš da ne zna tekst, automatski ovaj drugi sutra dođe, ne zna tekst, nije naučio do scenu. Tako da tu mora da postoji ta ozbiljna distanca, to je najveći problem. Što se trudiš da tvoje okruženje, prijatelje i ostalo s kojima se družiš, da ne budu toliko iz te profesije. To je jedini način da si ti u svemu tome, da prosto, da, jer čim si s nekim bliži, apsolutno dolazi do tih situacija gde prosto neko može drugačije da ti uzvrati, da ne na nešto tvoje kaže da uradiš, on kaže neću i tako. Znači, ako se družiš sa nekim koji igra, da. Ti vi se pravite kao da ste ono... Ne praviš se, ne praviš se, to je prosto tako. To mora i onda shvati, što pre on shvati, bit će lakše. Imao sam situacije da prijatelje izbacujem iz projekta. Izbaciš iz projekta zato što ti narušava ti autoritet cele situacije. Dovoljan je taj jedan koji mu kažeš stavi u tom trenutku čašu tu i tu i uradi to i to. I on kaže neću. U sledećem trenutku, bilo kom drugom kažeš uradi to i to, ima isto da pravog da kaže neću. I sad 300 ljudi dovoljno je 50 da ti kaže neću, troje dovoljno ti kaže neću, pa je već pakao, raspao se projekat. Tako da samim tim lakše je onda kažeš, aj se družimo, idemo, gledamo utakmice, u kafanu, šta god, ali ovde prosto ne možemo taj i način. I družite se posle normalno. Da, da, prosto, samo ko ne može da razvoji profesionalno i privatno, prosto nije bolje da s tim čovjekom ili nije privatno drug, ili da profesionalno ne sarađuje. Pa sad biraš šta ti je bolje, ili ti je bolje da sam ti drug, ili ti je bolje da igraš ulogu. Biraj, evo, dam ti priliku, pa biraj ti onda, ne moram ja. Ne ličiš na glumci? Na ja. Tehniku, na... Da, da, da. Ali to je način da, kako se zove... ekspresije tvoje. Ne, nije način ekspresije. Način je prosto potreba želje da se nešto desi. Da ti uklopiš to sam... Ne, tokom procesa ne, ali kad krene da se spajaju ta tri sektora, evo, na primjer, pričamo o mjuziklu, balet, orkestar, hor i glumci, to je sad već ozbiljna količina ljudi koja mora da se uklopi, da se svi uvežu, jer sa svakim si probao posebno. I sad treba da ih vidiš na celini. I to strpljenje koje glumci nemaju, koji hoće odmah da se desi predstava, odmah hoće da je Milica Crvić koreograf, koji je genijalan koreograf, koja samo viče, pored mene stoji i viče, ajmo saobraćajni fakultet, saobraćajna škola, samo gde se ko nalazi na sceni, bez ikakve glume, bez ikakvog plesa, bez ičega, samo da se ne sudaramo po sceni, aj prvo to da napravimo. Lako, oni svi hoće odmah, kako je došao balet, sad su oni još više da se pokažu kako glume, čekaj, 40 ljudi iz baleta, neko će te udariti nogom u glavu, u okretu, nećeš znati gde se nalaziš, sačekaj da se poređamo prvo po sceni, da napravimo scenu dva put, pet puta polako, onda prvo sledeće što desi je mrak. U mraku imaš 15 sekundi da tih 300 ljudi izađe, da uđe 40 dekoratera, da promeni dekor i da se nekih drugih 200 ljudi vrati. I na sve to dok ovi menjaju dekor, ovi su se svi presvukli u ne znam šta.
I sad to je jedna ozbiljna mašinerija koja mora da se desi. I sad svi hoće odmah, ne, ajmo u svetlu, prvo 40 puta u svetlu. Ja sam jednu promenu, pošto im Crni leptir je fragmentarna dramaturgija, sad se igra na Terazijama, i ovaj, iz života tih ljudi ima 49 promena u predstavi. Scenografija različitih i ostalih. Jednu promenu koja je komplikovana, vežbali smo dan i po smo vežbali jednu promenu. Samo jedna promena, znači 49 ima, mi smo jednu vežbali dan i po, a traje svega 15 sekundi. To je ono što publika ne vidi. Mrak, sve se zameni, upali se, svi su na novoj lokaciji, svi su drugačije obučeni, novi su ljudi tu, drugačija scenografija i ostalo. To ako jedan čovek ode metar levo, udari ga scenografija u glavu, odseče mu nogu, nešto se desi. To su ozbiljne povrede koje mogu da se dese, gde ti prosto ljudima jedini na... E sad, i u tim momentima je u želji da uspeti, ja krenem da urlam, jer ne znam više šta da radim s njima, jer svako hoće da se desi odmah, ne može odmah. Prosto potrebno je bilo 12 sati za tako nešto. Tako da, i onda na jednoj probi je to bilo, sad već kad krenu progon i sve ostalo, ide i ta jedna promjena ne uspe, a to je ono što kažem, predstava mora da ide dalje, oni svi stali. Šta ste stali? Ta sam krenuo da urlam, šta ste stali? Zato što nema, radimo generalnu probu, ako ste nešto zeznuli, teraj dalje, snalazi se kako znaš i umeš, pa će vidjeti šta. I oni stali, ja u tom trenutku ne znam gde mi je mikrofon i ostalo, orkestar svira, i ja sam onda ni od nemogućnosti šta da uradim, ja sam se toliko prodro, bio sam jači od orkestra simfonijskog celog, jači glasom iz publike, šta ste stali, sve ostalo, svetlo, mrak i sve šta treba se desi, tonci isto njih uvezati, kako imaš 50 ljudi koji pričaju na bubice, da ih vozaš sve vreme, samo to, nevezano za ovo. I ovaj, i onda sam nakon toga tu zashvatio da sam poludeo već u tom trenutku kad ti dozvoliš da si jači glasovno od orkestra koji svira, rekao sam ne, ovo mora da se spusti lopta, i onda ideš iz kontre. Onda pričam toliko tiho, da je jedini način da me čuju da svi čude. Jer drugačije ne može. Mogu da se derem samo sve više i više i više i više, da dignem sebi pritisak na 800, ili da potpunu kontru radim, a to je da ljudi shvate da prosto mogu ovako da pričam i da moraju da me čuju. Ako želimo da izađe predstav. Da ti čitim maltene sus. Pa bukvalno. Malo pre kad si rekao je ovo, je rekao nešto, si gađao. Da. Ne, nisam imao čime, da, verovatno bi gađao, ali se bio stolica okolo je ostalo ušrapljene, tako da nisam imao čime, ali verovatno bi rekao ne, u tom trenutku gađao. Pa i to je lepota isto, glumačko poziva, ta retijska ekspresija. To jeste, to je, to, pa jeste, to je nalet svega i energije i želje i strah. Izvini što te prekinem, da možda neko nije uslikao tako u tom naletu bešnjina, pa da ostaneš opet na... Pa ne, nema što... Pa, da te postavi neko, kako besnika. Može, pa nemam problem sa tim, iz prostog razloga, zato što ništa, moje bešnjenje nijedno nema cilj da uvredi nekog. I ne ide, nije direktno vezano na čoveka da mu psuješ majku, oca i ostalo, to nije na nivou toga. Nego, desi se mrak, upali se svetlo, evo, Ana Vučić koju pozdravljam ovom prilikom, glumica, ovaj, treba da je tu ceo balet u tom restoranu, Ana i Nikola Šurbanović. I pali se, mrak, upalilo se svetlo, nema Ane. Ovaj, nema ni Šurbanovići, nema Ane, ja urlam, Ana, gde je Ana, gde je Ana? I sad ona ulazi i joj kaže mi, pa ni Nikola nije izašao. A ja kažem, jel ti shvataš da ja urlam na tebe? Ne interesuje me gde je Nikola, posle ću da urlam na Nikolu, trenutno urlam na tebe. Ona kaže, pa da li nije on izašao? Što ne urlaš na njega? Ja kažem, jel ti shvataš da si ti sedela tu? Na tebe ja u životu ne bi urlao, ja bi urlao samo na njega. A ako moram da urlam na oboje, vas oboje, oboje niste tu. I to prebacivanje lopte kao ko je kriv, nije bitno, svako za sebe odgovara, to je najbitnije da naučiš, svako je svoja jedinka u toj mašineriji koja prosto mora da funkcioniš. To da li još neko nije, pa šta mene briga? E, tako se, ja, na primjer, kad glumim, postavim se tako da ja uradim svoj deo posla. To da li kolega nije rekao tekst, da li neko nije uradio nešto što treba, ja radim svoj deo posla i to je to. Šta je reditelj rekao u tom trenutku, to uradim. Kogoda je reditelj. Tu nemam tu vrstu sujete kad glumim, da prosto kad mi kažem, kao ja sam reditelj, sad, ali on u tom trenutku režira neku seriju, neku predstavu. Šta god on kaže, on je... Poglavica, nemam tu ništa. Što, ja mogu predložim kako bi ja uradio drugačije kao reditelj ili nešto. Njegova je poslednja. Sad kad si već spomenuo reditelje, sa kojim si sve rediteljima sarađivao i od kojih si preko znan? Jugra Divojević, Vlada Lazić, Boban Skerlić, Šušlik, Egon Savin.
ne znam, sa gomilu reditelja sam radio do sada u životu, u raznim pozorištima u Beogradu i Srbiji, tako da od svakog po malo, od svakog naučiš i u narodnom i u pozorištene Terazije. Naravno, Terazije, JDP, BDP, BDP, Pinokio, Puž, Atelje, Saša Milović Davis, pa svuda sam, eto, samo Zvezdaru nisam radio u stvari. Sve ostalo sam u Beogradu radio. Ali od svakog naučiš najviše odnos prema glumcima. Kako uspostavljaju autoritet, kako rade. Svako, znaš, prosto neko od reditelja radi to, po principu svima sve po spisku i tako funkcioniše, a neko je to, sve fino, sve polako i ostalo zavisi. Znaš, tako da prosto vidiš načine kako funkcionišeš sa ljudima. A što se tiče same režije i ostalo, to je prosto već moment kreativnosti koji se dešava, gde za jednu predstavu to isto se ne upotrebljava za drugu. Prosto za drugu predstavu je potrebno nešto drugo, pogotovo u zavisnosti od toga šta je žanr te druge predstave. Ne možeš da isto radiš vodvilj i dramu, potpuno nemaju iste elemente, isti način pristupa svemu tome. Sad ja pitam kao na pitanju u leksikonu. Koji ti je omiljeni svetski, a koji domaći reditelj? Pa svetskog nemamo omiljenog reditelja. Zato što sve trenutno što se radi nešto sa strane, svi idu u neku vrstu eksperimenata koji su na nivou toga dovode do toga da nije potreban ni tekst, ni glumac na kraju nije potreban na sceni, nego sve je na nivou nekog vizuelnog scenskog efekta koji prosto neke začudnosti, neke sve, znaš, on prosto postane nerazumljivo, obično po gledalcu postaje nerazumljivo. A domaći reditelj dečjih predstava Caca, ubedljivo broj 1 i to je to. Što se tiče za odrasle, predstave za odrasle, eto, Egon pravi dobre drame, na primer, a i Ugradivojević pravi dobre komedije. Što više, ali da se smeš ili da plačeš? Da može, sve. Smeh. Čak i u nekim tužnim situacijama treba obrnuti stvari na smeh. Lakše se prebrode i lakše prođu. Tako kažu, obično, recimo, ljudi je hteli nektari na sahranu, najviše ljudi se smeju, mislim, to je zilitom. Ali to je zato što, pa evo, ima to je za Čkalju. Čkalja na sahrani svog oca dobio je aplauz. Jer prosto, to je ono kad se ljudi poistovete sa likom, oni njega ne gledaju privatno, oni ga svi gledaju kao Čkalju, to je kao Jareta. Paju Jareta iz Kamionđija i to je, svi ga gledaju kao komičar i ostalo, sad možeš misliti kad Čkalja stane i zaplače za ovo. Apsolutno je smeh. Smeh, cela sahrana je smeh. Jer to prosto, naš, tvoje biće ti ne da, naviko si da ga gledaš u nekom drugom svetlu. Tako da, jako je teško pobeći, pogotovo, evo, Andrija Milošević smatram da trenutno ima ozbiljan problem sa tim što je zapao u komedije. I oni ljudi kad ga vide, automatski od njega očekuju smeh. I to je jako teško iz prostog razloga, zato što on, najteže je nasmijeniti publiku, što sam rekao, sad treba da stalno smišljaš nove načine kako ćeš nasmijeniti publiku. A da ga uzmeš sad za neku dramsku ulogu, on mora toliko da poveruje tu dramsku ulogu da nijednom čoveku ne bude smešno. Da ne postane apsurd, ironija toga što radi. Tako da, on, koliko god je popularan trenutno, ima problem sa tim da stalno imaš to primoran si od strane ljudi da ti moraš da budeš nov, iznova i opet duhovit i opet smešan i da to ide neprestano, konstantno. Neko ima šarm, duhovitost, to je sve super, ali to ide iz dana u dan. Pa šta onda radi kad mu nije dan? A mora. Moraš da nađeš način i rešenje. Kako god. Bilo koji stand-up komičar, evo, šta on radi kad mu nije dan? A zakazao nastup 500 ljudi. Mora da nasmeje 500 ljudi. Ne može da dođe s pola energije, neće nasmijeti nikoga. A ljudi su platili da se smeju 2 sata, 3 sata. Pa biće gađenje. Pa u... Jaja, limun iz... Da li se po tebi razlikuje, recimo, mlađa generacija reditelja, njihov način i pristup radu od starije generacije? Da, prvo i osnovno u obrazovanju. Obrazovanje
znanje, obrazovanje i poštovanje. To je prva i osnovna stvar. I kod glumaca, i kod reditelja. Starija garda reditelja, glumaca i ostalo, imali su ozbiljne pedagogi kojim nisu dopuštili da ti završiš fakulteta da nisi pročitao komplet Šekspira, Tolstoja, Gorkog i ostalo. Ali komplet, ne delove Mace Popovića i ostalo. Mi smo imali kod Vojske sreću, stvarno sreću, da je ona ta vrsta reditelja koji su tako školovani, žena koja priča 8 jezika i sve ostalo, apsolutno potpuno opčinjena svojom profesijom, željom da se bavi time i samim tim nas uvukla u sve to da mi radimo Acu Popovića, ona zada pročitajte 44 drame Ace Popovića do petka. I ti sedneš kod kući i čitaš, ali pitaju gde si, šta reći, ne mogu, stignem fizički do petka pročitam. Sedim i 24 časa čitam Acu Popović. Sve šta god smo radili, znaš, tako da, na primjer, to je, privatni fakulteti nemaju tu vrstu presije prema studentima, da ih nateraju, da pročitaju 44 drame Ace Popovića. Mislim da to nema ni jedan privatni fakultet. Istoriju svetskog pozorišta i drame na FDU predaje Medenica, koji je isto jako rigorozan profesor, ali celu antičku dramu pročitaš, celu dubrovačku dramu kod Romčevića pročitaš, celu komplet, tako da zato taj način obrazovanja je jako bitan, pogotovo za reditelje, da bi imao na šta se referiš, šta radiš, istoriju svetskog pozorišta, istoriju slikarstva, istoriju bilo čega, neku scenu ćeš napraviti kao vrisak, neku ćeš napraviti kao na šta hoćeš da te asociraš, šta želiš da pokažeš i scenografijom, i scenom, i vizualnim efektima, i svim načinom glume svojom. I druga stvar, ti mlađi glumci više sad nemaju poštovanje prema starijim kolegama. To je nekad bilo, stanem na scenu, evo te, Pera Kralj stoji na sceni, pa to, da li smijem da mu se obratim? Ali bukvalno da li smijem da mu se obratim? Danas imaš situaciju gde prosto su ljudi sa Vojom Brajovićem ili sa ne znam kim, evo, Tanasiju Zunović u Narodnom ili ne znam ko, gde su na čao, čao, gde je prosto kao, čak i da se ne javi ono kolegi, da uđe u pozorišti bife i ostalo i da su oni svi već bardovi glume time što su zapalili cigaru i time što su završili fakultet. Ne. To je ozbiljna kilometraža filmske trake, što bi se reklo, koja je potrebna da bi ti postao bard glume i da bi se bavio tom profesijom i tad čak imaš šta da učiš i šta da radiš. E, to je zato što mlađe kolege trenutno to vidim prosto, krivo mi je, ali ne poštuju starije kolege. Imate na Terazijama primjer. Prvi na probu, pola sata pre probe dolaze najstariji. Pola sata pre probe, oni su tu. U 11.00 za njih počinje proba. Ja sam tu u 15 do 11, 10 do 11. U 11.00 želim da počnem probu. 30% mladih nema. Evo, parking jurim, samo da parkiram kod skupštine, uspavao sam se, samo da kupim kafu, samo jogurt. Pa zamisli 300 ljudi, samo jogurt, samo kafu. Da svako zakasni po pola sata. To je ono što naše vreme trenutno moraju ljudi da shvate zašto se bave profesijom. Odrastao glumac, bardovi glume, dođe na filmski set. Evo Mira Banjac, imam sreću, trenutno snimam sa Mirom Banjac, Igru sudbine koja je, pa trenutno naša najveća glumica. Mislim da nemamo veću glumicu živu od nje. I najstarije. 93-94 godine, koliko ima svaka čast. Ali svakako dobitnik svih nagrada od Pulske arene preko svega što je moglo da se dobije u bivšoj Jugoslaviji. Ne verujem da ima trenutno od Sterinih i svih ostalih nagrada, stvarno mislim da nema. Znam da nema. Gde mlađi glumac je, dovedeš ga na set u 8 ujutru, on snima u 10, on pravi haos, što si me doveo u 8, tek u 10 snimam, šta ću da radim ovde, mogao sam da spavam još sat vremena, znaš, to su takvi izgovori, gde prosto, onda snima jednu scenu u 9 ujutru, druga scena mu je stavljena u 5 popodne, šta da radim između dve scene, na šta ovo liči i ostalo, to je po tom principu, a njima je svima filmski dan 12 sati, oni su plaćeni, 12 sati budu tu. A Mira Banjac, u 10. scena, ti se sad potrudiš kao da ne čeka za nju, kao dovedeš ju u pola 10, ona krene da urla na tebe, šta ste me doveli da uđem iz kombija u kadar? Hoću da dođem u 7, da popijem kafu, da doručkujem, da se smirim, da se presvučem na te nane, našminkam, da uđem u ulogu, pa da onda snimam.
I ti kažeš, dobro, sledeću cenu imaš u pet popodne. Važi, čekat ću, ja sam plaćena da čekam. Nisam plaćena da glumim. Ja glumim iz toga što ja volim da radim to. A plaćena sam u stvari da čekam što ću provesti 12 sati ovdje. To je taj odnos prema poslu. Odnos da ona ne želi da to bude paf, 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 da želi da bude žena spremna u svojih 93 godine, 4, koja je sve uradila u svom životu što se tiče glume i svega ostalog, i igrala sa ne znam kojim svetskim imenima i našim bardovima glume. Eto, to je taj odnos prema profesiji koji moraš da imaš. Način da funkcionišeš i da čuvaš i vrednuješ to. I da kažeš on... I onda je lakše i produkciji i svima, iz prostog razloga kažeš, ako može Mira Banjac, možeš i ti da dođeš u 7. Nećeš da spavaš još 2 sata. Ako može ona žena da čeka 6,5 sati, možeš i ti da čekaš 10,5 sati, 50 sati. To je, zahvaljujući tim starijoj generaciji, još uvek može da se utiče na mlađu. Evo, moje pitanje je šta će biti za 20 godina kad više ne budete starije, kad ova mlađa postane starija, a ova nova mlađa bude još gora. Kako će se uspostavljati sistem i kako će se uspostavljati hijerarhija na setu u pozorištu bilo gde? Pa li te brinete mlađe generacije kakve dolaze? I da li uopšte imaju detinjstvo kao što smo mi imali? Ne, nekad je krevet bilo pola 8, sad je pola 12, eto, to je, ne, vi danas nemate dečiji program na televiziji, RTS, jel ima dečiji program? Nema. Jel bilo koji, nekad je crtani film, pa ja sam ustao svako jutro od 7 do 7 i 15 je bio crtani film na RTS-u, da se probudim za školu. Mogao sam se budim u 15 do 8, pošto sam preko puta škole, ja sam se budio, u 7 su me budili do ručka i mi gledam crtani film. Idem onda u školu, nemate sad ujutru crtani film. Bilo koji. Onda način crtanih filmova koji trenutno postaju interaktivni crtani filmovi, pa meni je 6 puta bolji Duško Duguško, kako Juri, koja tebi bipa ili šta god, Pticu Trkačicu i sve ostalo šta je bilo, Tom i Jerry i ostalo, od Pepa Praseta. Mislim, samim tim spušta se nivo inteligencije, ali ozbiljno se spušta nivo inteligencije. Neko me vređa, time što me pustim, mislim da me neko vređa. I pritom nisu duhoviti, nije duhovit crtani. Ovi su bili preduhoviti. Eto, to je kreativnost. Tu već učiš kako kreativnost, sve te zavrzlame, zamke i ostalo, šta kako izgleda. Crtani te nauči kroz nešto. Ovo nema šta te nauči. Apsolutno mi smatram da Pepa Prasa nema šta da nauči čovjek. Dete. Ali deca ga vole, recimo. To su... Pa znam, ali to je, ali to, dete voli, i dete voli i sladole, pa šta treba pojede, 15 kila. Ok, daš po jedan i to je to. Pa ćeš dobiti sutra, nemaš, sad, zato što dete voli, ajde, ne znaš, deca vole zato što je to je ono postaje nešto popularno, pa deca vole. Misliš da su te kulturne i moralne vrednosti totalno poremećene? Totalno, apsolutno, skroz, ne to više ne postoji normalne moralne ni kulturne vrednosti u našem svetu, pogotovo sa svim tim šta nam se plasira od televizije, pa preko toga kako izgleda način obrazovanja i ostalo, da ti sklanjaš, lupam, Desanku Maksimovića, stavljaš ne znam šta u čitanke, apsolutno je već govoriti o tome. Ja ne bi me začudilo da bude neke pesme od popularnih pevača, ne znam šta, da one uđu u čitanke. Apsolutno ne bi začudilo, jer to je moderno dobro. Ili digitalna čitanka, pa ti preslušaš pesmu, kažeš, evo, to je pesma, ajde da analiziramo. Šta da analiziram? Tavim s to pesmu. Deca danas više ne čitaju. Drže telefone. Ma ne čitaju, ne čita niko ništa. Uveli su na sajtove Čitaj mi. Zove se Čitaj mi, klikneš play i on ti pročita šta piše. Uopšte ne moraš li da čitaš više nijednu vest. Svaka je već napisana. Tako da, apsolutno smo u doba tehnologije. Ok, super je da tehnologija napreduje, ali... ne bi smela da kvari neke vrednosti koje postoje, da urušava. Evo, pa svedoci smo toga, izađemo u kafić, 4 čoveka izađu u kafić i svo četvoro vidiš da su na telefonu. Ni međusobno ne pričaju. Ljudi sede u kafićima kao idemo na bleju. Ajde da im šta je bleja. Dođemo u kafić da gledamo na telefonu. Pa evo, kod kući ću ležem gledam na telefonu, isto to. Šta si mi ti potrebno sediš pored da bi gledali u telefon ti u svoj, ja u svoj. I onda ti ja šaljem klip video, ovaj, pa sam on kao, zašto? A evo uđite u kafić bilo koji, pogledajte, 70% ljudi je na telefonu, na Instagramu, na društvenim mrežama, sve.
koliko ljudi troši vreme. Ja imam Instagram, ja evo, stvarno neko dođe na moj Instagram, količina mojih objava, ja objavim to kad se apsolutno setim, kad me nateraju, kao, ajde objavi, ajde stavi nešto. Ja ne znam kako imam toliko pratilaca, imam zbog serije. Ali potpuno ne bavim se time. A onda vidim ljude koji prosto odvajaju ono, dane, sate života, odvoje da bi snimili nešto za Instagram, TikTok ili šta već. Da li će okače Reels ili story ili sliku i da li će da je urade u 16 photoshopova pre nego što izbaci. Taj bre, za to vreme bre, mogu sam uradim 3 fudbala da odgledam i odigram 6. Dok sam sedeo i čačko detalje. Lik koji tumačiš u igri sudbine, koju i režiraš, je poneo velike simpatije gledalce, kao što si sam rekao da te zaustavljaju i da je prosto karakterističan i upadljiv lik. Da li ima nešto ličnog u tom karakteru Jame Zdine? Pa lično ima samo brz um u smislu načina razmišljenja, eto to je ono što je moje lično, što je on takav brz 200 na sat i priča i sve ostalo, tako da to je jedino što je možda lično. Duhovitost to već ide iz samih replika i svega što je pisano i situacija. Nema tu mnogo ovaj tipski lik, ovaj, nema tu mnogo filozofiranja, pravljenja drame oko svega toga, on i služi kao relaksacija i da odmori publiku od svih tih onih teških tema. On, ljudi i čekaju verovatno da se nasmeju. Ali improvizuješ? Da, apsolutno. U svakoj sceni smislim neku glupost koju prosto plasiram, pa onda redi kaže može, može, ne može, ne može, šta god. Ali ovaj, u svakoj sceni dođem sa pripremljenim nekim dodatnim štosovima koji su moji, pa nešto će pustiti, nešto neće. A kako sad? Pošto ti režiraš i onda sam sebi kako kažeš? Ne, ne, to... Aha, neko te menja. Neko me menja ko režira u tom trenutku. Ovaj, tako da, a doduše ja u četvrtu sezonu nisam ni režirao ništa, ja sam na Terazijama radio i ostalo ne može fizički se stigne, tako da sam samo glumim trenutno i kastujem ljude. Ali ovaj, svakako, šta kaže reditelj, to uradim i to je to. To jest, to, uradim ja sve ono što piše, samo još dodam 5-6 svojih stvari, pa onda mi, nekad ostave sve, nekad ništa ne menjaju, samo se ismiju tamo u režiji, čuješ ih sa strane, tere dalje, kupljeno. Tako da, imam popriličnu slobodu što se tiče lika Dara, a i prosto je takav lik, kako bi jedan Rom izgledao u Delta Holdingu ili galerije Shopping Centru da radi, ili nekoj tako velikoj kompaniji. Sama situacija je komična po sebi, tako da imaš priliku da radiš šta hoćeš. Zanimljiv zadatak. A kaži mi, pojavljaš se u seriju koju ti režiraš, znači glumiš i režiraš, radiš 2 u 1, neko kaže da tu podsjeća malo kao i ovaj veliki filmski rejtelj, kao Tarantino. Ne, ja se stvarno trudim da u svojim režijama se ne pojavljujem. I ja ovu seriju sam prvo ušao, pošto sam cast direktor, prvo sam ušao kao glumac, pa tek posle kad smo promenili produkciju i sve ostalo, su me pitali da li bi režirao, pa sam ja i tu bio kako ćemo, šta i ostalo, oko organizacije svega, dok sam u kadru, to jest ko će da režira i to. Tako da ovaj, stvarno u svojim projektima se trudim da ne režiram. Nekad se dešava da u predstave koje sam režirao moram da uskočim da ne bi otkazali predstavu, jer predstava je živa stvar, što već peti put pričam, tako da nekad se desi to u pola osam, u pola osam je zovu, kažem možda uskočiš u ovaj lik. I onda ja kažem mogu ili ne mogu u odnosu na to da li taj lik stvarno mogu da odigram. Jer evo sada me pozovaju za Leptire i me pitaju možda uskočiš u glavni lik, ja znam ceo tekst na pamet, pošto sam režirao predstavu, apsolutno svaku repliku znam, ali mislim da to ne odgovara mojim ni godinama, ni fizičkoj konstituciji, ni bilo čemu, i samo bih rekao, ne mogu, to je to. Čak i da mi kažu, evo ti neki manji lik koji znam da nije za mene, rekao bi, ne mogu to da odigram, mogu da odigram ovih 5, od tih 300, ovih 5 mogu, jer znam da mogu da pokrijem i da uradim tako da publika to ne oseti. Ovih 35 ne mogu, to je to. Tako da bolje otkažite predstavu nego da se blamiramo svi. A kaži mi, verovatno da interesuje gledalce, šta se to dešava trenutno sa igrom sudbine? Mnogi glumci odlaze, a i promenili su se scenaristi serije. Sa igrom sudbine, prosto to je stav između produkcije, televizije i scenariste. Žarko je
prosto napisao čovjek 670 epizoda najgledanije serije do sada u istoriji televizije. Druga stvar, on nas je skupio sve tamo kao ekipu, kao porodicu jednu napravili sve to zajedno i onda prosto sad iz tog razloga neki ljudi odlaze zajedno sa njim i da bi prosto radili neke dalje projekte sa njim, neki ostaju ovamo u seriji, to je prva stvar. Druga stvar, trenutno najviše će vreme pokazati tu seriju šta čini. Da li je Žarko ta serija, po gledanosti i svemu tome, da li su to glumci, koji su opet uzahvaljujući tom Žarku, jer on je pravio prvi osnovni kast, ili je prosto to moment koji se desio za vreme korone, kad je počela serija, pa je privukla već ljude, pa sad glupo ti je posle 100 epizoda da ne gledaš dalje, ili posle 600 da ne gledaš dalje, ili šta već. To će sad, evo, bukvalno, između 15. decembra i 15. januara će se znati šta je bila ta serija. To je, da li će se uopšte promeniti share, da će ostati isti share kakav je bio gledanost, da li će skočiti share, da li će pasti share, koliko odlači Milica Milša kao Ada Kanački sad kad više nije tu, ili koliko donosi Dragana Mićalović koja se sad vraća, ili šta god. To su sad neke matematičke stvari koje nas glumce apsolutno ni ne interesuju. To je sad već na nivou produkcije televizije, koji prosto ja da sam u produkciji sad, ja bi se interesuo i bavio time, apsolutno to je ono što pričam, svako svoj deo posla radi. Tako da trenutno evo svi čekamo, mi snimamo dalje, radimo pod ugovorima, smo moramo da radimo i sve ostalo, tako da nema trenutno zle krvi i nema toliko, evo, najgledanija serija svih vremena, Žarko otišao, jeste videli prepucavanja neka po novinama? Mislim, bar ja mislim. O tome nema zle krvi. U svakoj drugoj verujem da je neko drugi na Žarkovo mesto ili na mestu prve televizije i ostalo, ne znam, mislim bi se sad prepucavali da bi to bilo najgore moguće, ovaj je ovo uradio, ovaj je ovo, ovi su najgori, vi ste gori zbog ovoga. Ne, Žarko je samo povukao se, oni su se povukli, mi radimo dalje, Žarko radi dalje na drugu seriju, sprema, piše, posle kad on bude spreman sa tom serijom, neki ljudi će otići tamo da rade dalje, neki će ostati ovde i to nastavljaju dve serije svojim tokom i to je to. Jel, možemo da očekujemo i petu sezonu? Mislim da da, po trenutnim stavovima televizije, da. Za šta režirati? Petu zavisi kad ćemo početi petu, pošto ja treba da radim sad u Pužu na proleće i treba u Nišu da radim neku predstavu, tako da ja tako budem radio baš u tom trenutku u Nišu kad bude počelo da se radi fizički, neću moći pa opet neću režirati, ali ako budem slobodan, verovatno da. Kako ti biraš glumce za svoje filmove, serije i za pozorište? Prvo što radim to je idem na sve, ne na sve, ali na veliki broj ispita studenata glume fakulteta svih mogućih. Novi Sad, BK, FDU naravno, savremene umetnosti, lepe umetnosti i ostalo. Tu vidiš nove mlade ljude, od kojih na svakoj klasi je jedan koji iskoči, izdvoji se i kažeš ovaj nam je dobro za to. Krug sam sad radio, režirao film, tako smo uzeli Ivana Perkovića koji je u Banja Luci završio glumu, prosto sam potpuno neke druge akademije čovek, ali uzeli smo ga za glavnu ulogu. Tako da, na Crni leptir, niko nije dobio ulogu ko nije prošao kast, čak i zaposleni u pozorištu na Terazijenu. Rekao sam vam, imate ovih 35-50 uloga, izvolite, prijavite se za šta hoćete i to je to. Jeste prvi reditelj koji tražio tako otvoren casting za sve? Bez protekcije, ono, evo... Ne, nije bilo, apsolutno, ja sam puštao da drugi ljudi gledaju druge. Dođite, evo, zajedno sa mnom, uradite, vi sad dođeš i odgledaš kolegu partnera koji radi. Evo, zajedno sedimo da vidimo. Svima je u interesu da bude dobar cast. Dobar cast je pola posla. Meni posle lakše kao reditelju. Tako da, samim tim, na Terazijama, evo, najveći ansambl ikad u pozorištu na Terazijama, to je najviše učesnika, nema ni jedan čovjek da je pozvan i rekao, hoćeš da igraš tu i tu ulogu, dođi. Mita Ilić, koji je prvak Narodnog pozorišta, došao je na audiciju. Makedonac, koji nam igra glavnog negativca, on je došao na audiciju za Aleksandra, za glavnu ulogu. Ja kad sam ga video, kakvu dozu šarma on ima, ja sam rekao, idi probaj odmah Filipovskog. On kaže, on je negativac. Ja rekao, da, to mi, idi probaj glavnog negativca. I on proba, publika ga obožava. Napravio je ulogu života do sada, Žarko Dimovski. Znači, igra negativca, a publika ga obožava.
potpunu kontrolu uradio. Tako da svako ko je došao bukvalno je samo selektovan, ti ideš tu, ti ideš tu, ti ideš tu. I onda kad smo negde imali da se biramo između troje četvoro, drugi krug kasta za to troje četvoro, dođe umetničko veće pozorišta, dođu kolege iz, koji već igraju u projektu, koje su već izabrane, ajmo svi zajedno da vidimo u odnosu na partnere ko kome kako leži i da vidimo koga biramo. Svi zajedno radimo taj projekat. I svi zajedno moramo izaći s tim projektom, ne, ja sam odlučio. Tako da, eto, to je cast kad se radi za seriju, za film, to pozovem apsolutno sve, otvoren cast, dođite, nije ono dirigovan vas troje, dođite, neko će se pojaviti prosto, uvek se neko pojavi za neku ulogu koja iskoči u odnosu na ostalo. I ti to vidiš, recimo. Apsolutno, to se odmah primeti. To odmah se vidi. Pa evo, na primjer, za igru sudbine, Snežana Savić je trebala da igra Lilu, po mišljenju ljudi iz produkcije i ostalo. I došla je Danica Ristovski, obučena sve, glas, sve, kao Lila. Svi su ovako kao... To je to. To je Lila, Snežana Savić kao glumica koju svi znamo, sve šta je radila žena u životu i ostalo, samo su rekli produkcija, moramo napisati Snežani drugu ulogu. Jer prosto da ne izbaciš iz projekta, a imaš Lilu, kraj, to je bolja Lila. I nema tu ljutnje, prosto, eto je ta starija garda glumaca i ostalo, nema se ljuti da li je ona Lila ili nije Lila. Prosto je bolje neko radio, taj lik Lego mu je bolje i taj lik treba to da igra i kraj. To je ta osoba treba da igra taj lik. Znači, kod tebe ne može da si dobio uloga preko vese? Pa ne znam šta treba da se desi. Evo prvo i osnovno. Evo, zamisli... recimo, studirao si režiju i sad generacija glume pored i ti kažeš, Pa ne, ali to je ono što sam ti pričao, prijatelji. Ništa mi ne znači da nekom daš ulogu ko nije dobar u toj ulozi. Zato što sutra u predstavu kad neko bude gledao, kaže ova je loš, kaže zna da sam ga ja kastovao loše. Šta će meni da mi kaže neko ova je loš? Druga stvar, znaš koliko ljudi želi da igra u igri sudbine? Najgledanija serija. Evo, ti sad treba, zoveš me, hoćeš da igraš u igri sudbine. Da li misliš da ti, da ja tebe ako ubacim u igru sudbine, ulogu koja tebi ne leži, znači tebe će auditorijum milionski da zapamti kao neko ko je loš glumac. Ne kao neko ko je ušao u igru sudbine. Nego ti ako među igru sudbine uđeš i ne valjaš kao lik, svi će da te zapamte u najgledanju se vidjeti, ti nisi uradila dobar lik. To je tebi loše, ne meni. Tebi je... Daj, reći, gde si našao... Pa ne, meni će kažu, gde si našao ovo... Nema pojma, bre. A tebe će svi da zapamte kao neko ko je odigrao pogrešnu ulogu. I neće te, to ne da ti neće biti plasiranje za dalje nešto da radiš u životu, pogotovo kod mladih ljudi. Za stariju gardu, ajde, to oni uradili su već sve, znaju ko su, šta su i ostalo. Ali za mlade ljude, kad uleću u najgledaniju seriju, on mora bude tačno to. Ako nije tačno to, sam sebi kopaš rupu. Evo ti, evo ti uđi, evo stavit ću te. Ima protekcije u momentima kad radi ljudsko sažaljenje i ostalo, kad znam da neko teško živi, kad znam da neko ima problem stvarno sa svojim bivstvovanjem, ima ženu, samohrana majka ili ostalo, evo to i Žarko što kaže, ono, takvim ljudima ne možeš da ne učiniš, ali onda trudiš se da ta uloga koju već daješ ili ostalo, da to bude što približnije toj osobi. Kad imamo situaciju da produkcija hoće, kaže Žarko, smanji 10 likova napolje, izbaci. Lakše nam je zbog priče i svega ostalog, on u tih 10 likova ima ljude koji su samohrani roditelji i ostalo, on samo kaže ja to neću učiniti, to učinite vi kao produkcija, ja to neću da samo prestanem da pišem te osobe, neću to da radim. Tako da to su situacije kad prosto neka ljudskost dolazi do tebe da ti moraš da, ne moraš ništa u životu, ali prosto opredeliš se da nekome pomogneš, da nekom izađeš u susret šta god da je u tom trenutku. Ali dokle god, i to kad radim tako da ne remeti projekat, da ne ubaciš, nije, onda i toj osobi nije bitno da igra glavnu ulogu, njoj je bitno da igra bilo šta, samo da ima neki prihod od čega će posle da živi ili bilo šta. I da bude deo tima. Tako je. Tako da, eto, to su situacije. Pa rekao si ko su ti omiljeni srpska glumica, ali ajde ponovimo. Ovo i filmski pozorišni glumac i glumica. Filmski, eto, uzet ćemo Radu Savićević, filmski i Čkalju. Pozorišna omiljena je Sveka Sablić, eto da kažemo. Ili Trivalić, ali ajde Sveka Sablić, pošto je starije garda. A pozorišni muški, pa...
on je filmski, mislim, uzme Štatića ili Batu Stojkovića, eto, Bata Stojković. Nek bude, to su nešto što teško da sad možemo... Glogovac, eto. Glogovac je poslednji bard glume. Poslednji najmlađe generacije. On je bio talenat koji je to van serijski talenat i da imaju ljudi poštovanje, gospodin glumac, što bi rekli, da imaju ljudi poštovanje prema njemu. Ovi sve generacije ispod nemaš uopšte tu vrstu kao hijerarhije, evo ga, ovo ti je merilo glume. Je li teško raditi sa ljudima? Nije ukoliko su spremni da isprate ludosti, u smislu ukoliko su, što Vujićka viče stalno, proba je da se proba, zato se i zove proba, ali ovaj, probaš pa vidiš, samo da dozvoliš da probaš bilo koju suludu ideju reditelja, šta god, probaš, pokažeš, ajde, ovo valja, ovo ne valja. Nekad iz te probe ispadne nešto, odvučete u nekom smeru dalje što će uspjeti. Tako da, ovaj, ne mislim da je teško, samo je teško držati pažnju. To je teško. A je li ima glumaca, recimo, koji ti se ovako privatno ne dopadaju, ne voleš ih, a mora si, recimo, da radiš sa njima, zato što su odlični glumci? Ili su te nervirali? Nisam morao, nego sam želeo, a imam to u svakom projektu. U svakom projektu, to je ono, kad izabereš ulogu, kad znaš da je neko za neku ulogu, imao sam situacije da ne govorim sa čovekom. Privatno ne razgovaram, a igram i glavnu ulogu. I, znači, pre nego što je počela predstava da se radi, mi ne razgovaramo, ne govorimo, posvađali se. Ali igram i glavnu ulogu u projektu. Zato što znam da je on ta uloga. I to je to. To je onda u stvari još veća čar umetnosti, to jest veća čar profesionalizma, jer tu profesionalizam dolazi na maksimum. Apsolutno na maksimum. To prijatelj ti nijedan neće uraditi tu vrstu profesionalizma, uvijek će biti to nešto poluprivatno. Ovde kad znaš da ne govorite, apsolutno je sve na maksimalnom profesionalizmu i ne možeš da pogrešiš. Pa imaš neke zanimljive anegdote sa snimanjem. Nečeg što možda se sećaš, možda igra sudbine ili pozorišna predstava ili... Pa ne, igra sudbine, imamo na svakoj sceni... Da, ispričaj neko. Na svakoj sceni imamo razne, pa nisu to anegdote, to mi plačemo od smeha, ne možemo snimiti scene po 10 minuta, Kika ovako se zasmeje Turajlija koji se trudi uvek, to je on, kad lupam, on snima, mi svi glumimo, u trenutku kad snimaju moj krupnjak, to kako on, znači ima repliku da kaže ne, ovako da mi nešto odgovori, kaže ne i to je to. Sad ja kad glumim i pitan ga nešto, on 2 minuta pre toga priprema, ovako da bi rekao ne, to se ni ne vidi u kadru, niti bilo šta, ali on trudi se da mene zasmeje. Tako da ovaj, tih podmetačina raznih u smislu da bi nama bio dan brže prošao i ostalo, to ima na svakodnevnom nivou. Ali anegdote kao anegdote, pa ne znam sad konkretno šta, bukvalno na dnevnom nivou su anegdote od toga da ono glumac neki koji treba dođe na set nije na tom setu nego su ga poslali na neki drugi ili pošto mi snimamo u 16 studija ono, ili svi se skupimo, nema tonca, šta ćemo snimamo. To su prosto glumca obukli za drugi film, nisu poslali kostim, otišli svi, fali jednom glumcu kostim, on u privatnom svom, potpuno, eto, to su anegdote, pa onda čekaš. To je na dnevnom nivou, jer prosto na takvoj količini od 500 ljudi neko mora da zezne u šrafu, što bi se reklo u tom mehanizmu, jedan mora da preskoči nešto, da li fali separat, da li fali prevoz, da li nekog nije pokupio, da li prosto ga je odveo nekog pošalješ, pitan, znaš, glumac pita, sam završio, jesam i on ode kući, a on ima još 3 scene za 2,5 sata, ali još prosto, ona je mislila u tom trenutku da jeste završio sad, da je bilo pitanje za sad, konkretno za ovu scenu da li je završio, a on je skapirao da treba da ode kući i da je slobodan. Pa pritom je Tureli se desilo, otišao u Novi Sad, pošto on živi u Novom Sadu, otišao u Novi Sad, desi, kaže, pa evo me kod uđe, vraćaj se nazad, zato što on je pitao, sam gotovo, i rekli, gotov si, u smislu mu skinu bubicu, pa odmori ručaj, pa posle se vidimo. Ali prosto, eto, to su svakodnevne situacije koje mora i da se desi. Kako si sa ekipom serije Igra sudbine? Odlično. Da se družite privatno? Apsolutno, se družimo, idemo zajedno na, ono, kad god je neka pauza u snimanju ili bilo šta, idemo na ovaj, razne te banje, konkretno, najviše u Vrnjačku banju, pošto tamo radim filmski festival, izvršni sam producent filmskog festivala u Vrnjačkoj banji,
i onda najviše tamo idemo, tu smo se stvarno sprijateljili sa svima i Banja trenutno kao turistička destinacija enormno napreduje u posljednjih 5 godina što se tiče svega. Evo sad i Đoković tamo pravi i gondolu i sve ostalo od Dogoča. Ovaj, napravili su sad panoramski točak najveći u Srbiji. Ovaj, to možda... Nema u Beogradu uopšte. Nema, pa bio je ovde na Kališu, ne znam da li još uvijek ima. Pa nisam... Da, ali ovaj, tako da Banja se ozbiljno razvija, turističko mesto, hotele su digli, 6-7 hotela sa po 5 zvezdica, to je sad jedna jako lepa destinacija gde može da se ode. I ovo se ostalo što se tiče publike, gde god odemo, to je ono druženje u nekim hotelima, druženje sa ljudima koji prate igru sudbine, tako da trudimo se uvijek da idemo to zajedno, ko kako se uklopi kad, u zavisnosti kad ko igra predstavu, jer mi kad ne snimamo i dalje ide pozorišna sezona i dalje se igraju predstave. Jel imaš neprijatelje u filmskom pozorišnom svetu? Da, u svakom. Svako ih ima. Baš zbog te sujete, ali pogotovo što to ide na nivou zavisti, to jest na nivou kako on sve radi, kako je on i filmski festival i Niš i Terazije i ostalo, kako eto njega gura i ostalo. Apsolutno, kad bilo koliko me poznaje zna da mene niko ne gura, da sam tvrdoglav i uporan kao mazga, da sam u stanju da dođem kod direktora pozorišta svako jutro u 8 narednih 3 meseca dok me ne primi unutra i onda mu kažem hoću da režim ovaj tekst. I onda neko, zamisli, 3 meseca te svako čeka ovde u 8 ujutru da gostuje u tvojoj emisiji, anonimus da je. Da te 3 meseca čeka svaki put ispred vrata, ti bi mu 3 meseca i prvi dan rekla uđi da gostuješ u emisiji, ja u pičku mezu. Sigurno, to bi se sigurno desilo. E, to je poenta, ako nešto stvarno želiš da radiš i uporan si i znaš zašto želiš to da radiš, baš taj tekst, baš tu predstavu, nema teoretske šanse da te neko ne primi. Samo je, to je ono, nema nijedna loša reklama, sam imamo nedovoljan broj emitovanja. Ovaj, svaku ćeš reklamu zapamiti, isto tako, nema nijedna... Ovaj, loša stvar koju hoćeš da uradiš, samo nedovoljno puta si pokušao da se to desi. Ako stvarno želiš da se to desi, desit će se. To me podsjeća na, kako vam kažu, srpska posla. Oj, samo komši da crkne krava. Nema veze što ja nemam, ali nek njemu crkne krava. Onda ću da uživam. To je ta ja sam na faksu imao još tu kako Marko stalno ide asistira Egonu, Skerliću, ne znam, sve neke velike projekte predstavlja u svim beogradskim pozorištima, ide tako što uzme, zove telefon i pita 50 puta. Kad radiš sledeći projekat, kad počinješ, mogu da ti asistiram. Kad radiš sledeći projekat, pa se dogovoriš, pa ne znam šta, s jednim, drugim, trećim. Pa onda kad jedan vidiš da je nešto na pola, onda zove Egona, kažem, Egone, pozovi Skerlića, recimo, da sam dobar asistent, nek me pozove da mu asistiram na tikvama. Pa me Skerla pozove, kaže, ajde dođi. Pa. Najbitnije u našem svetu je uspostaviti kontakte i imati ljude sa kojima radiš, da ljudi žele sa tobom da rade. A onda ovi što nisu uspostavili kontakte, naš svet je takav, čim se malo ne krećeš po pozorišnim krugovima, naprimjer, čim se ne krećeš po tim proslavama dan, pozorišta, ne znam, premijera i ostalo, ljudi zaborave na tebe. Čak i da si odličan glumac, prosto, evo, kao reditelj, ja kao reditelj, glumcima uvijek vičem, javljajte mi se s vremena na vreme, pošalji poruku, taman da ne želiš da me pitaš kako sam. Taman da ne želiš bilo šta, reaguj na neki story, na bilo šta, iz prostog razloga i godišnje izađe 500 glumaca u Srbiji. Za sve projekte u Beogradu ti je potrebno 100. Znači 400 je već izvisilo. Prethodnih 20 godina izvisilo je 10.000 izvisilo. I onda se svede na to jedan isti krug ljudi, a ima dobrih glumaca, koje prosto, evo sad da se ne radiš, ne padnu mi na pamet zato što prosto nemam ih skoro u svom viđenju na nekoj premijeri ili na nečem. Uglavnom je to, evo, ja sad radim novi projekat u Pužu, tu su ljudi koje sam skoro viđao, baš skoro viđao na nekim, evo imam neke dvoje, troje novih, ali sam ih skoro video na ispitu glume, na premijeri u pozorištu i ne znam gde. I onda su mi tu sveže sećanje, pamćenje, aha, oni su za tu ulogu, ajde da dođu na kaz da probaju. Inače, prosto, verovatno imaš 50 za istu tu ulogu koji su dobri, sigurno i tačni, ali trenutno meni u glavi nisu. Pa nekada je ranije bilo pre 20 godina mnogo teže i manje projekata. Pa zato što nije bilo, ima mnogo projekata, druga stvar, ima mnogo akademija. Nekada je bio samo FDU i to je prosto od tih 700 prijavljenih primi se 10 i to je to. Sad imaš toliko akademija da ti od 700 primiš 500. Kao i pevač. Pa. To je problem naše, na modernom doba gde sve ide, sve smo sve brži, brži, brži i sve ima mnogo. Ne možeš više da dođeš
do izražaja od količine ponuđenog. Serija trenutno toliko ima da više ne znaš šta gde da pratiš na televiziji. To je tolika hiperprodukcija odjednom postala da prosto ne možeš više, teško je da se izdvojiš da kažeš evo ga, to je. I fale porodične serije na televizijima, apsolutno fale, kao što su Sreće ljudi, Bolji život, Vruć vetar, slažem, ostalo, takve serije koje nisu hiperprodukcije, koje nisu 500 epizoda, nego 12 epizoda sezona, serija, sedneš, gledaš nedeljom uveče, znaš da je serija i ostalo, porodična serija koja nije kriminal, koja nije thriller, sad smo sve u kriminalu i thrilleru, 250 poslednjih serija, sve thriller i kriminal. Pa koji je tvoj omiljeni domaći film? Domaći film? Pa, ne znam, eto, ko to tamo peva, na primjer. Pa svi ti stari, Balkanski špijun, ko to tamo peva, Sabirni centar. Šta ima tu? Ali sad mi pao Bac Stojković, Varljivo leto. Varljivo leto, pa to... Kad ali, kaže, danas zeleno, sutra... Danas zeleno, sutra... prek sutra, jel te... Ne, danas crveno, sutra zeleno, prek sutra, jel te žuto. A njemu guska. ali, ne, to su, eto, to su ti filmovi koje su replike toliko kultne, da napamet znam, ja ne znam koliko sam puta odgledao sve te filmove, profesionalac isto, ali ovaj... Kogod repliku kaže, ja ću ti kažem sledeću repliku. Bilo kog tog filma, ali bilo kog, bilo koju repliku, kogod nešto, to su, eto, i tu ima, evo, Berček, na primjer, ima to isto, to ona, što sam pričao, taj bezobrazluk u glumi, kad on, ko to tamo peva, na sahrani nepoznatog čovjeka, rida suza i plače. Znači, to sigurno nije smislio, ne piše u scenariju da neko na sahrani nepoznatog čovjeka plače i sve snage, nego on smislio u tom trenutku i prošlo je kao štos. Tako da, ovaj... Kažu da je ceo film napravljen kao štos, ono, da su se samo ove, nisu se držali teksta, nego su improvizaciju radili. Pa jeste, da, nešto, Gaga Nikolić je dobio tu ulogu tako što on nije znao da peva uopšte. On nije umeo da peva, nego on igra šlager pevača. Ali je to saopštio ljudima tek na snimljima. Kad su ga izabrali za ulogu. Tako da, tako da, može sve samo ako veruješ u to što... Mora, presudno za glumca da mora da dobro igra, ne, da, to ne. Da peva, da svira nešto. Peva, svira nije presudno. Žonglira. Ne, to su sve već, to je sad za musical je presudno. Za musical prosto te u startu kažeš može, ne može. Mi kad smo radili cast, ja sam prvo radio cast na Terazijama, prva dva dana smo radili, odigraju dramske scene, odigraju sve što treba i onda kažemo ajde pevajte. I onda sam treći dan sedim tu, Vesna Šovac koja je direktor pevačkog sektora i ostalo, kažem, Vesna, što ne idemo u kontrasmeru, ajmo prvo pesmu. Jer ako ne može pesmu, što mi gubimo vreme da gledam da li neko kako neko glumi i ostalo, kad ne može da igra u ovoj predstavi, kraj. Jer obrnemo, ajmo prvo pesmu, odmah vidiš, može, ne može, može, ne može. I onda ovi koji može, ajde onda uzmemo, pravamo igrački deo, odnosno pravamo glumački deo. Jer tu moraš da imaš sva tri. Ako nemaš sva tri, ne može. Nisi prosto za musical, nisi. Džabe što možda budeš čarobnom glumac. Nikola Simić je, na primjer, on je bio antisluhista. On nije mogao ton da pogodi. Ali je bio toliko čarobran glumac u producentima, igrao je u mjuziklu, da je on kroz recitativ pričao pesme, pričao priču pesme, da ti svaku pesmu je on ispričao i odglumio kao da zna da peva. Ali to je jedan poseban dar da ti toliko ne znaš da pevaš i da napraviš da to niko ne primeti, to je van serijski talent. Eto, Nikola Simić je jedan glumac koji nisam spomenuo, ali to je koliko ima tu. Eto, Tesna koža, filmovi. Da. Žikina dinastija, Gidra, pa ne mislim, pa ne ima. I ti svi stari filmovi, tu retko koji film možeš kažeš, ovaj film ne valja. Baš zato što nije sniman u hiperprodukciji, nego je to odvojeno po 10 dana za jednu scenu. Ti, mi danas da uzmemo da snimimo ovo, pa sutra vratimo opet, pa preksto opet za 5 dana, toliko ćemo puta ispraviti razne stvari, da na kraju ćeš dovedeš do toga da je stvarno i savršeno i perfektno i sve ostalo. Bilo je drugo vreme. Koji beš film sa Batom, Bata životinja, kada kaže tuberkuloza, bod za stan, Milana Dravić. Nije Vruć vetar, nego je sad mi je Ljubavni život Budimira Trajkovića, nešto, i to je dobar film. A, mislim, to je bilo takvo vreme. Tuberkuloza je, kad Ljubiša Samadžić.
Da, da, da li je to? Tuberkulo, to je vruć vetar, bre, kad ulazi u frižider da bi se razbola. To se tušira, pa uđe za uzira. Tuberkulosa, dva boda. I kad kupuje čkalja Skin Life Lotion Emulsion for Oil Skin, kad ga šalje Vesta Čipčić, pa to su, mislim, čarobne replike. On se svađa preko pomade i ostalo, on se svađa sa ženom. Mislim, to je potpuno čarobno. Tvoja impresivna pozorišna karijera, znači neke sam gde se radi u kojim pozorištima, je li ima neka preporuka za, mislim, omiljena tvoja predstava koju si režirao, recimo koja ti je posebno draga? Lepotica i Zverko, pozorište Puž. To je nešto što... To je primer predstave kako se za decu ne glumi za decu. Nego oni maksimalno svi igraju kao da je velika scena Narodnog pozorišta. Sa tolikom dozom ozbiljnosti, jer iz prostog razloga nije deci je najteže držati pažnju. Deca nisu glupa. Pogotovo u ovom vremenu gde sve je hiperaktivno i sve ostalo. Dete, da bi mu zadržao pažnju, mora da gleda nešto što je kvalitetno i što ga interesuje u tom trenutku. I onda, čim kreneš da im se kreveljiš ili bilo šta, to automatski ponjanjave, mama daj bombonu, žvaku i ostalo. Ako maksimalno kad igraš sve ozbiljno i prate to sve. Tako da, eto, Zverko. I Leptir je svakako, Crni Leptir, pozorište na Terazijama, to je svakako nešto što prosto, kad dođeš u pozorište, prva scena, otvori se zavesa, taj boks meč i vidiš 300 ljudi na sceni, više nego u publici, što bi se reklo. Ti kažeš, kako se skupiš ovi ljudi večeras? Znači, već je impozantno samim tim što se tolika količina ljudi našla na sceni. Samo to, pa kažeš, evo, dao sam karte da gledam 3,5 sata, 300 ljudi nešto rade na sceni. Koreografije, ostalo. 3,5 sata treba. Da. Tako da, eto, to je poziv, u stvari, da dođe u pogledu na Terazijama nešto potpuno novo i nešto drugačije od svega što je sad rađeno na Terazijama, i baš iz tog razloga, zato što je filmski scenarij ostavljen, nije se uzimao scenarij pozorišni, nego prosto iz filma smo izvukli scene i ostalo i napravili priču. Što nije ni malo lako. Pogotovo za količinu promena za musical, gde sve zahteva da bude brzo, ti ne smeš da imaš promenu, ljudi sede u mraku 30 minuta, ili minut. Na šta je minut sedeti u mraku i čekati? To je sve 15 sekundi, a u 15 sekundi te promene izgledaju kao na Euroviziji. To je bukvalno kao između dva nastupa na Euroviziji, tom brzinom se dešava sve na sceni i za to vreme svi presvuku i sve urade što treba. Ti si režirao i dva igrana filma, Krug i El Bohème. Tako, El Bohème još uvijek nismo to, treba još da se snima, to nije završeno, Krug je završen i on je trenutno u postprodukciji i ja se nadam da će na Filmskom festivalu u Vrnjačkoj Banji biti premijera sad u avgustu, tako da, eto, tu je velika ekipa isto glumaca popularnih i bardova glume od Pere Božovića, Gorice Popović, Milana Čučilovića, pa do ovog, evo, Ivan Perković, koji je novo lice, potpuno nije nigde do sad igra glavnu ulogu, Nikola Rakočević, Boris Milivojević, Zoran Cvijanović, Miodra Krstović, Zlatan Umanagić, eto, to su, tako da, ima i jednih i drugih, što bi se reklo, ali svi su opet na kastu dobili svoje imena i svoje likove. I kako je to, recimo, neko novo iskustvo za tebe? Film? Pa, film je samo iskustvo novo, jer se snima sporije od serije. Snimaš s jednom kamerom, nema tri kamere, posebno za svakog se namješta svetlo. Sve, tako da, to je samo iskustvo u smislu, eto, moje rediteljsko, da ja učim kad glumca teraš da nešto radi maksimalno, a kad ga puštaš da odradi deo posla, da u masteru odradi svoje poslo što treba, da posle ga sačuvam Peru Božovića u krupnjaku da bude najbolji. Ako ga potrošim tamo 10 puta vraćajući master, pošto se snima s jednom kamerom, onda dođe njegov krupnjak, on već izmoren i ostalo, ne može, to je, ti si zezno kao reditelj što si insistirao na nekim stvarima koje nisu trebale u tom trenutku. Tako da, eto, to je jedno novo iskustvo u tom smislu, ali što se tiče načina komunikacije s glumcima i ostalo, to je sve isto. Ba, spomenuo si već Vrnjačku Banju i koji će ovo biti filmski? 47. ove godine. Stvarno, Vrnjačka Banja trenutno je... Si ovdje, bit ćeš izvršni producent. Hoću, da. Do 50. sam tamo izvršni, ali Vrnjačka Banja je
stvarno posljednje dve godine smo uspjeli od tog festivala da napravimo jedan ozbiljan regionalni festival, ne samo u Srbiji, trenutno možda najjači, ali što se tiče da pariramo Sarajevo ili tako nečemu, jer smo uspjeli da premijere najkomercijalnih filmova kao što su Južni vetar, Nečista krv, Hvala lepove sveti i ostalo, da dovedemo da budu u Vrnjačkoj banji. To je jako bitno zato što vi kad gledate Južni vetar u avgustu u Vrnjačkoj banji, sledeći put možete ga gledati u decembru u bioskopu. Između ta dva nemate nigde. Znači, ko je srećnik da je u tih 3000 ljudi, ta je pogledao 6 meseci pre svih ostalih. Nema ga nigde ni na torrentu, nigde da se skine, da se snimi ili bilo šta. Znači, tad imaš priliku da pogledaš ili bilo koji od tih drugih filmova. Tako da trudimo se svakako da imamo komercijalni sadržaj koji je na otvaranju festivala, da to apsolutno maksimalno napunimo taj trg dole u Vrnjačkoj banji. Na samom otvaranju uvek stavimo filharmoniju da svira filmsku muziku, to je isto jedan moment kad vam 70 muzičara svira najpoznatije filmske numere, domaće, pogotovo što trudimo se, Tito i ja nismo spomenuli kao film, to je jedan od najgenijalnijih. Tako da, Balkan Express, šta god. Tako da, to i na zatvaranju smo napravili da glumci, pošto je to festival filmskog scenarija, da glumci pevaju nagrađenima u čast. A uzimamo najpopularnije glumce koji postoje, bardove glume i ljude iz pozorišta na Terazijama ili tako neke pevačke zvezde, koje dolaze i ceo trg u Vrnjačkoj banji pretvorimo 500 stolova, karedanih stolnjaka i svakog, celu Vrnjačku banju pretvorimo u jednu veliku kafanu, gde prosto publika, to sve ima za džabe, ništa niko ne plaće i ostalo dole, stvarno omogućiš jednu lepu manifestaciju gde prosto ljudi, kad ćeš ti videti Bikovića da ti bude na metar od tebe da možda sediš, da ništa ne platiš i ostalo, nikad. Kad ćeš ti Mike Manojlovića, Berčeka, Gagu Mićalović, Luku Raca, Andriju Milošević, Anđelku Prpić, evo to su naši gosti od prošle godine. Kad ćeš doživjeti to da ti 30 takvih klumaca stoji na metar od tebe, da možeš sedneš s njim za sto, da piješ piće u kafanu. Nećeš nigde nikad. To ne može prosto zato je To je tvoja ideja. Da, ali to je čarobnost toga je što prosto u tim trenucima omogućiš publici da su uz neke svoje idole i da su tu. I stvarno imamo tu sreću da publika dole nije napadna. Nije na samom tom otvaranju, to je stvarno 20.000 ljudi, gužva dole i sve ostalo, ali to kad su ti koncerti i ostalo, to stvarno ljudi nisu napadni iz prostog razloga, zato što to dovoljno dugo traje da svako ima vremena da možda priđe Andri Milošević, da nije, neće stići, otići će, nigde neće otići, sedi tu od 7 uveče do 1 ujutru. Tvoje. Druži se prosto s njim, da, imaš, iskoristi priliku. Tako da, svakako, eto, ove godine planiramo veći broj još premijera dole na festivalu i nadam se da ćemo uspeti u svemu tome da taj festival doguramo. On kad je osnovan bio je domaći karaktera i on je i sad domaći karaktera, s tim što je domaći karakter kad je osnovan bila Jugoslavija, pa je bio malo veći podneblje, što bi se reklo, ko sve može da se takmiči, sad je domaći karakter Srbije, tako da se samo srpski filmovi takmiče. Mi smo uveli od prošle godine program Preko plota, koji je u stvari koprodukcije Hrvatske, Crne Gore, Bosne i ostalo. Da, a svakako guramo ka tome da to postane regionalni, pa da opet vratimo na to da mogu da se takmiče i filmovi iz regiona. Pa da, to je odlična ideja. Pa, jedini način da se to podigne na veći nivo, jer ovde kad imaš ograničenje teritorijalno i jezičku barijeru ili bilo šta, ne možeš da širiš dalje. I uvek zavisiš od toga šta će se u Srbiji napraviti te godine. Prošle godine je napravljeno 30 i nešto filmova, sledeće godine može biti napravljeno 5. I onda šta ti je selekcija tih 5? Ovako, kad imaš veću selekciju, uvijek možda biraš i možda imaš kvalitetnije filmove. S druge strane, možda imaš i neke filmove svetske, da ti možda dovedeš film i, Bože zdravlja, dovedeš nekog glumca koji je ultra popularan, svetski glumac, ne samo naš. Ti ovde imaš na nivou, evo, ja ne znam koga imaš poznatijeg da mogu dovedem trenutno od Andrije Milošića, Bikovića i Anđelke Prpić, koje sam već doveo. Koga mogu dovedem sad poznatijeg od naših? Navedi mi ime koje je poznatije. Miru Banjic sam doveo kao barda, Goricu Popović doveo kao barda, Mike Manojlovića doveo, Berčeka doveo. Ko je sad to ime koje će sad da oduševi publiku sledeće godine? Nema ga u Srbiji. Jedino možda dovedeš sad Radeta Šerbeđiju kao proširiš malo region, a posle toga ne možeš više ni tu, onda moraš da ideš ka tome da dovedeš Depardija ili tako nekoga. Koga će ljudi da prepoznaju?
inače drugačije ne možeš da napreduješ. Ja sam već u prve dve godine otišao u maksimum što se tiče koga mogu dovedem, nemam više koga. Mogu i te iste da ponovim, a nije štos. Treba uvijek da bude nov neko. A si znao već sad u napred koja će selekcija filmova biti? Ne, filmovi se prijavljuju do kraja maja, tako da ja imam šta se nadam trenutno od filmova da će biti završeno kako bi bile premijere kod nas, a to je da bude heroj Halijarda Bajić što je radio, da to bude, da bude, nadam se da Oluja neće izaći do tad. Ona je završena već, ali nadam se da neće izaći, najavljuju ga već uskoro, ali nema još uvijek tačnog datuma, tako ako ne izađe, bit ću u banji sigurno premijera. Nadam se da će Lančana reakcija Bijela da završi, da Vinči što radi. I eto, to je to. Južni vetar 3 snimaju, pitanje, ne verujem da će stići, tako da ne znam šta bi moglo bude komercijalnije to, ta tri filma trenutno za otvaranje festivala. A ja verujem da se već osmislio u napred dešavanje, ono scenarijo, kreativno kako će izgledati. To smo kreativno uvodimo, ono... uveli smo to zlatno pero, pošto kad može da ima zlatni medved u Berlinu, zlatna palma u Kanu, može da ima zlatno pero u Vrnjačkoj banji, kad je već festival finskog scenarija, Šekspir i ostalo pisao perom, pa ajmo da krenemo od toga. Tako da smo uveli zlatno pero. Sad ćemo od ove godine uvesti Bože zdravlje i da i kao u Hollywoodu da dobitnici tog zlatnog pera imaju svoju na pločniku na centralnom trgu svoju ploču svi koji su dobili. Da stave šaku ili mogu stopalo? To trenutno je projekat, bit će do leta gotovo sigurno, samo trenutno razmišljamo kako ćemo ili medici, kako ćemo sprovesti taj način svega toga. Tako da eto, mislim, smišljamo sad, ja imam razne, hoću da dovedem i ceo filmski set i ostalo da ljudima se pokaže jedan dan kako izgleda stvarno set, kako da shvate ljudi da to nije, snimim, da je to jedna ozbiljna procedura od svega, da vide kako od trenutka nameštanja seta, pa dolaska glumaca, šminkanja, svega, pa montaže, pa režije, kako šta izgleda, prosto tamo ima mesta u Vrnjačkoj banji, u parku nekom ili nešto, se napravi jedan ozbiljan veliki filmski set. I da vide da to nije lako. Nije igra. Da. I da je skupa igračka. To je jako skupa igračka. Ne, to je, što ljudi ne shvataju, nas 500 danas, neki je svako po 100 evra danas od glumaca. To je 50.000. Samo prisutni glumac. A gde je tehnika, rasveta, oprema, kamera? Jedan snimajući dan. A ljudi misle to je, šta? Nije. I to je isto odlična ideja. Mi se prikažete. Mislim, originalno. E, htjela sam da pitam ove, hoćeš da pozoveš i nas Balkan Info? Na filmski festival? Da. Dođite, od 11. augusta. Hoćemo i mi moći da ove, sedimo za stolom i da se družimo. Moći ćete da sedite, da se družite, radite što ćete. Dobijete akreditacije, pres. I to, molim te, da uđete, da hoćete i VIP deo i sve ostalo. Tako da dođite svakako... na filmski festival 11. počinje ove godine, dan i bate Stojković će traju dva dana pre toga i onda ih vezujemo taman za filmski festival, amfiteatar nam je dole Bata Stojković, tako da... To hoću obavisno. Prosto. Imamo stvarno i medijske pokrovitelje i pokrovitelje festivala koji su prepoznali ovo Gorki list i MTS, stvarno su nam dosta učinili u smislu da su prepoznali potencijal toga koliko to može da se radi. I oni koriste tu onda samim tim i tu Vrnjačku banju i te glumce i sve ostalo da budu deo cele te jedne manifestacije koja je kulturnog karaktera, koja nema u sebi apsolutno nikakvih vulgarnosti i bilo čega, maksimalno kulturno sve. Do krajnjih granica da ono, prosto dođeš i uživaš tih 7 dana u banju. Pravi festival kao što je nekad bio. Da. Pa to je izvorno ono, to je što ja kada ti me pitala da od stranih reditelja šta volim i ostalo, predstavlja i ostalo, najviše bi voleo da vidim neku predstavu koja je izvorno kako izgledala u doba Šekspira. To bi pre voleo nego da vidimo ovo kako dvoje stoje i gledaju zamišljenju tačku 25 minuta i slušaš kao njihove misli ili ne znam šta, potpuno nikom nije ništa što se dešava na scenu. Ili gledaju u neku belu tačku ili ne znam šta se dešava, ili se preslače 28 puta i ništa, niko ne izgovori reč. Na početku našeg razgovora spomenuo si da si završio muzičku školu. Šta si tačno svirao? Klavir. Zato imamo dvije prste. To kaže da ako možeš kao da zgrabiš jabuku, onda su ti prsti za klavir. Kaže lopovski prsti. Mogu da zgrabim, mogu sigurno. Pa ne, mogu, hvatam un decimu, tako da može sve. Ali što se tiče... I član si muzičkog benda. Da, Ranč prokletih, to je svakako sviramo filmsku muziku,
poziv za, eto, pratite na Instagramu, eto, i tu čak postoji Instagram toga, Vis Ranch Project, to je vokalno-instrumentalni sastav, nismo hteli da je band, nego vokalno-instrumentalni sastav, baš zato što je to staro doba, ovaj, Ranch Prokletih, gde sviramo isključivo filmsku muziku, gde je to napravljeno na jednu foru kabareja, gde ovaj, mi sve kultne replike iz filma, dok sviramo filmsku muziku, nikad ne čujete uživo da vam neko svira iz Srećnih ljudi temu Kad dolazi Sima kući, mislim, potpuno to je sumanuta priča ili bilo šta, i onda tu idu naravno replike Aranđele, Riska, Crko konji, sve što ima vezano za... Ali kao repujete mi, uz tom... Ne repujemo, pričamo replike, kultne replike iz serije i filmova. Niko vam ne svira Kamiondžije uživo, pa sve, ili Tito, ja govorim ceo monolog, dragi druže Tito, kad stane Zoki ispred Tita, o tebe volim više, pa ovog, i jednu devođicu koju sad ne bi dogovorim. Ali, ovaj, tako da, je prilika prosto da se ljudi prisete nekih stvarno svojih lepih trenutaka u životu, odnosno te porodice doma i svega ono što je nekad bilo, to kad te veže RTS uveče u 9 za televizor, i da čuješ nešto što u životu niko ne svira, sigurno Kamiondžije, pa nakon toga kako se zove Floyda, i onda nakon toga ne znam šta, vezujemo Sunđer Boba Zez za Zelenu algu na dnu mora ili šta god. Tako da ovaj, prosto sve TV, mi sviramo TV reklame. Da li si nekad suvati neko TV reklamu, za njim vapi hleba parče, palačinka za njim plače, ili potpuno neke, ili Banini reklamu, ja znam da postoji lepša strana sveta, nemoj mi je uzeti Banini, te reklama iz 70-ti neke. Mislim, ono, potpuno vratimo u jedno ozbiljno sivi dom, pozorište u kući, sve, to su apsolutno sve serije i filmovi koji svi znaju muziku, nikad uživo nisi čuo da ti neko svira Topolsku 18. Ili Bolji život, ili Porodično blago, ili Kišu zlata iz Stižu dolari, ili šta god. To prosto, ako voliš bilo koju našu seriju, film i ostalo, dođeš 4 sata, uživaš i napiješ se, jer prosto je tako koncipirano da ono, idemo od dnevnika uvodne špice, pošto tako počinje u 8 uveče, ovaj, pa preko s one strane duge fazoni i fore, kocka, kocka, kockica i ostalo, šta je sve već kako vodilo veče, pa do na kraju kafanski muzike koliko ima u našim filmovima, koje su Odnesanice, Pukni Zoro, Ruža rumena, Haljenica, Boje lile i ostalo, koji ljudi pa ne, ali toliko ne znaju da su iz filmova, da prosto posle kad čuju shvate, sa sve replikama iz filmova shvate odakle su sve te pesme koje pevaju, i na kraju zatvaramo sa Laku noć deco. Lako noć deca. To je Meda u velikoj plavi kući i onda Lako noć deca. to je za kraj ovaj Ranča. A gde svirate? Pratite po Instagramu. Aha. U Beogradu na raznim mestima. Trudimo se da nije uvek isti lokal, da ne bi bili ono to kao vezani za jedno mesto. I to radimo, ne radimo ga tako često iz prostog razloga, zato što ne možemo da uklopimo obaveze i sve ostalo snimanje, ne znam da će snimam do 8 uveče, do 9, ne možeš da se organizuješ, to moraš prosto imaš slobodan ceo dan za to, zbog celog nameštanja, ozvučenja, svega, probe, sve što mora se desi, ali konstantno, eto to da bi, na primjer, da bi živjelo to konstantno, moraš da vežbaš kod kuće. Da jednom nedeljno sedneš, odvojiš svojih 4 sata vremena i da sednem, odsviram sve, prođem sve monologije, sve, da bi prosto moglo da živi, da ne može se nađemo za 2 meseca i onda iz nule. I se tako relaksiraš? Ne, relaksiram se uz futbol. To mi je sedem, gledam utakmicu i to mi je naj... Čekaj, da se da pitam, kako se postižeš? Dobra organizacija. Organizacija je sve. Moj, energija? Moj tefter je crven ceo, sve je zakucano, ali ovaj, energetski sam pa stalno bolestan. Eto, to je samo je pitanje koliko imunitet može da izdrži u kom trenutku. Uglavnom je ono, kad prođe premijera neke predstave ili nešto, sutradan sam mrtav bolestan. Zato što tad padne adrenalin, tad ono sve prođe i tad kreće sve moje krajnici i sve ostalo što imam probleme. Komplet, odmah se razbolim sve, pa onda antibiotici nekoliko dana, pa se opet vraćamo na nulu. Znači, za Ranč Prokletih moramo da pratimo... Instagram Vis Ranč Prokletih. Instagram Vis Ranč Prokletih. To je faktički da se ukjebate, što se kaže, kad svirate. Pa ne, pa da, bukvalno da treba da se prati i da se vidi kad, gde. E, sad kad smo već kod ove muzike, ti si se prijavio pre 5 godina, odnosi pobedu.
Mislim, odakle ideje tu da se prijaviš i da ne pobediš na takmičenju? Ja imam talent. Izvodeći miksove stihova, ali svih pesama i zabavnih i narodnih. Tako je, to je... Što je bilo još to fenomenalno. Ja sam to gledala i setila sam se, ostavio si to ti, gde si ostavio bez daha naše vrsne glumce. Tu smo zborili da spomenemo i Žiku Todorovića, kao je našeg odličnog glumca. Poenta toga je bila, ja sam gledao prethodnih 3 sezone Talenta, pošto eto to volim da gledam kao neku takmičarsku emisiju ili nešto, gde stalno dolaze ili repuju, ili pevaju, ili dižu tegove, ili mađioničari. Ja ne znam da li ima još nešto drugo što se tamo prikazuje. Igrači. Eto, to je 5 stvari koje se radi, 3 godine, 5000 ljudi se prijavljuje, i onda sam bio u fazonu, ajmo nešto bilo što drugačije. Ti su to u stvari zezeni. Ne, ali bukvalno izezeni. Ajmo samo nešto da vidimo drugačije, da nije isto. Jer onda sam, svaku onu emisiju čekam šta će ovaj da radi, znam. Sa onim na koji će način da odigra ili na koji će način da odrepuje ili na koji će način da otpeva. Ništa novo. Nema ni jedna nova kreativnost. Meni je onaj, na primjer, što, to sam gledao ovaj Lioz, mađioničar što je u Americi, što je uzeo da radi parodiju na mađioničaru. To je kreativno, to je genijalno kad on uzme kuglu, onu novogodišnju i uzme papir ovako napolju i pobaca pocepkan papir, ovako i zavrti kuglu, kao evo ga, ušle unutra, ono unutra, ono snegice podigne i ostalo, i kao mađioničar ubaci unutra kuglu. Ili ne znam šta radi idiot sa onim pakovanjem maramica, ovaj, što vadiš za set, one maramice za set, i on je kao stvorio je novu, ono izlazi. Ali eto, to je nešto drugačije što prosto kad vidiš kažeš ovo je kreativno, duhovito, šta god. Ili onaj genije što peva karaoke na tekila. I čeka 4 minuta, čovjek čeka ovako gledajući u televizor i ono se puni. Tarara, tekila. Samo je voli tekila, za 4,5 sata došao je kao karaoke da peva. To je toliko čarobno, jer ti vidiš kreativnost, jer stvarno vidiš da neko ume da te nasmeje, ali i to te ne bi nasmijalo da ti nemaš čoveka koji sa takvom dozom ozbiljnošći čeka svoje tekila 4 minuta gledajući u televizor, da je to su, ne znam šta su još radili, onaj face tap što ne priča ništa, što ima preko usta zalepljeno traku za krećenje ili šta god, pa sve na osnovu pantomime ispriča, objasni i ostalo, 2 rukavice one za pečenje u plehu, pusti ljubavnu pesmu i nacrtao je 2 oka ovako, i to su 2 ribe koje pevaju jedna drugoj i ljube se i sve ostalo. Mislim, to je stvarno, vidiš kreativnost u svim tim svetskim talent showima. Kod nas 4 iste stvari i vrti, pa dokle bre viš. I onda sam ja kao, ajmo nešto, pritom na faksu u tom trenutku radimo scenski pokret, radimo tehniku glasa, radimo 1000 tih vrsta kreativnih ideja, ono, glumimo na scenskom pokretu 30 boja, pa glumi, ajde, glumi žutu, pa glumi crvenu, pa mislim, to je stvarno način kreativnosti, pa onda sedneš, kaže, šta za tebe predstavlja smrt? I onda ja sedem na scenu i čitam knjigu, mislim, to je, ili šta god. I čekaj, si ti znao da ćeš tu da pobediš, da ćeš odnog prvo mesto? Ne, ja sam tu išao samo da prosto se pojavim kao nešto potpuno drugačije. Nešto što nema veze sa apsolutno bilo čim što je tamo prikazano. A odakle ti ta ideja, recimo, da spojiš te stihove? To je baš bilo fenomenalno. Zato što sam u prvom krugu, nisam uopšte spajao stihove, u prvom krugu sam išao na to da repao sam Hamletov monolog biti ili ne biti. Aj, molim te, ako možeš. Pa ne možeš. Ne, mislim, daj stih jedan. Pa nešto je lepše u duši trpeti prečke istrele sudbe obesne ili na oružje proti mora beda dići se i borbom učinite im kraj. Šta god. Ali to je bilo na nivou toga da je jedan ceo monolog ozbiljan od 3,5 strane teksta. Sam odrepovao, napravio ga da bude miks narodnjaka, repa i bilo čega. I to ljudi tamo nisu shvatili dovoljno. Nisu shvatili da se ja zajebam s time, zato što nisu prepoznali biti ili ne biti, biti. Nisu skapirali da je to uopšte taj monolog, i onda sam ja shvatio, ja sam omašio ciljnu grupu. Iz prostog razloga, tu vrstu kreativnosti, ingenioznosti i ostalo mogu shvatiti ljudi koji su studirali FDU ili koji su čitali Šekspira. Ne može da shvati niko drugi. Kraj. Ne može da shvati to. I onda sam sa sledeći krug, sad ćemo da idemo na Cecu, Brenu i Dragojevića, Čolića i ostalo. Dragojević Mirković. Od svakog po stih. Anu Nikolić. I Anu Nikolić i sve ostalo.
rastu i sve ostalo, ajmo od svakog po stih, ali da sklopim, to sam uzelo. Možda se sjetiš, recimo hiljade... sada isto, ajde dva stiha da spojiš u prilike kako je to. Ma ne. Možda je to stvarno originalno, nema veze i ako pogrešiš, što je ma bilo šta ne, ti ja padne napraviti. Tu sam spajao šta da vam kažem, ocu, gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim, oko mene je hiljade ludaka, govori mi u mom kraju, o, jesi li to ti, ne pitaj me, druže moj, Lešće, Lešće i ostalo. To su bili spajao, od Džeja preko ne znam čega i ostalo. Ja sam tu spajao, Bože, daj mi hrabrosti, Bože, daj da, Bože, pravde, Bože, daj da budem jak, da mi prođe utorak i ostalo. Ali ovaj, to je bukvalno, evo, od himne Bože pravde, preko Petar Grašo, preko Džeja, preko Lukasa, jesi li to ti, Lešće, pa druga pesma Lešće, Lešće, pa preko ne znam šta je. Da, stvarno još treba poznavati pesme, ne, toliko repertoar. Da, ozbiljno da poznaješ, ali to je, eto, to ti je, što sam pričao, reditelj, kad uđe u autobus, ja gledam likove, karaktere i ostalo. Ja apsolutno sve pesme znam, iako ih ne slušam, potrebno je da znaš na šta se referišeš, da kad radiš u predstavi rep, da znaš koga prozivaš, zašto to radiš, koga ne prozivaš, možda radiš neki lik koji je baš po tome. Da možeš da ispratiš i baku praseta i sve ostalo, to je današnjica gde ti moraš da se referišeš na nešto, šta god da radiš, da prosto moraš da ispratiš tog čoveka, bilo šta. Jer to je jedini način da se publika poistoveti. Pa sad neko prati Rastin rad, pa će da prepozna da je to Rastina pesma. Ovaj ko ne prati, neće prepoznati, će prepoznati Olivera Dragović. Njega mora prepozna. Ili Čolu, ili šta god. Bajamo. Kakav je tvoj ljubavni život? Miran, staložen i ovaj, živim sa verenicom. Dobro, što se kaže, u braku smo kao pas i mačka, a privatno kao rogovi u vreći. Ali dobro, ne znam, koleginica. Ne, ovaj, stvarno se super, super slažemo i dobro je to što ovaj, dosta radim i onda nismo toliko zajedno. U smislu, zaželiš se, dođeš uveče, zaželiš se da vidiš nekog, nisam po ceo, da sam po ceo dan u kući. Da sam po ceo dan u kući, poludeo bi, verovatno. Ono, imaš priliku da se posvađaš, ako ne stigneš da se posvađaš i to je dobro. U celoj situaciji. Ili ima nečeg čega se plašiš? Visine. Ne plašim se visine, ja se plašim pada s visine. visine se ne plašim. Šta, čega se plašim? Pa ne. Nemam... Eto, nekad sam na futbolu se naprijed plašim da pred neki veliki događaj za mene, neku premijeru ili nešto, plašim se da se ne povredim, ne budala ukliza ili neko, nešto, to su situacije koje ne možeš da utičeš, prosto se desi u žaru igre ili bilo čega, to su momenti kad nešto ne razmišljam, da li da idem na fudbal, ne idem uopšte, jer će, ono, možda mi se desi nešto drugo, ili ću se prehladim, ono, ili bilo šta, treba sutra pevam, nastup, nešto, tako da, eto, to su situacije na čoku, ne. A da li su ti suze kod muškarca okej? Jesu. Plačiš nek? Da. Na filmovima kad je dobra scena i pa evo na Leptiru ja napravio sam scenu, prvi sam ja plakao kad sam je napravio, ovaj, ali mi je dokaz ako ja zaplačem, zaplakaće i publika i zaplače stvarno cela publika, ovaj, na toj jednoj sceni koju neću da otkrivam, gledajte Crnog Leptira pa ćete vidjeti, ovaj, film neki kad gledam ili nešto kad je pogođena tema, pogotovo kad je na primjer, po istinitoj priči shvatiš onda, evo te, nečiji život kakav je bio i ostalo, kao, evo te, zašto se ti žališ ili šta god, ono, vidi šta su ljudi radili u Drugom svjetskom ratu ili, evo, sad sam gledao Greben spašenih, na primjer, skoro ili nešto, shvatiš da čovjek toku jedne noći spasu 130 života, ono, polu invalida bez ruku, glava i ostalo sve, i svoj život rizikovao i sve ostalo, i onda shvatiš da su ti ljudi ipak preživjeli zahvaljujući njemu, kakvi god da su, oni su živi i ostalo. I dobro je kad je jaka poruka na kraju filma ili nešto, ne može da se desi da prosto dozvolim sebi da pustim emocije jer mi je lakše, šta, ispočeš se i tako dalje. Nije to na nivou ono ridanja smizirne, pustiš suzu, okej. Okay. Normalno je, jer zato se i bavimo tom profesijom, valjda da bi i tome i služi i film i pozorište i nešto, da izađeš drugačiji sa te predstave posle tog filma. Ako taj film sam gledao i posle toga kod da ga nisam gledao, pa onda ne valja film. Možda bude neki film i loš, ali ako mi izazvao emocije, on je uradio svoju priču. Možda je bio dosadan, spor. Ako izazvao emocije, uradio je svoje što je trebao. Dobro, to je istina.
Kakvi su tvoji planovi za budućnost? Što se tiče tvojeg kreativnog stvaralaštva, jer ništa, ima nova serija, radimo igru sudbine, spremam novu seriju, to ću tek na proleće da radim i da pričam o njoj, komedije u pitanju, svakako, film Elbemo moramo da završimo, spremam u Nišu, treba da radim predstavu kokoške, komediju, u Pužu treba na proleće da radim sad od februara u stvari dečiju predstavu, i eto, to mi je trenutno, i spremam filmski festival, to mi je u stvari najveće trenutno pakao oko organizacije filmskog festivala, i to je to za ovu godinu, posle treba bude nešto sledeće, buha SNP i opet Erazije, i eto. Za ovu godinu? Da. Ovo, kraj ove godine? Ili za ovu koja dolazi? Za kraj ove, ali ovu koja dolazi, da. Svaka čast. Čekaj, sada kad bi pobrojao sve stvari za 2023. ne bi, ono, pa sve, 23. je završena, popunjena, 24. ja sam, evo, juče sam dogovarao 24. šta ću da režiram, i to na jesen, tako da sam 23. srećom, nakon sam u drugom završio. 2024. jesen. Što se tiče dogovora. Kaži mi samo, da li te zabrinjava ova trenutna situacija u svetu? Ova podela sveta koja je očigledna. Trudim se da me ne dotiče, iz prostog razloga, zato što uživam u ovome trenutno što radim, prosto neminovno je da rastom cena i ostalo, da će to uticati na moje bavljenje profesijom i ostalo, jer kultura je ono što prvo strada uvek. To je čim nema, evo kad je bila korona ili nešto, konkurs javni za kulturu i ostalo, odmah je bio sklonjen. Ne postoji kultura, idemo da kupimo maske. Nisu skinuli sa sporta, nisu skinuli za prvu kulturu. Tako da, zbog toga me u neku ruku plaši, ali s druge strane, nije nešto mi, nije trenutno kao da će da izbije ne znam šta. Mislim da je to na nivou toga da će tu malo još da se dešava i da će to, neko će tu da popusti i to je to. Jer prosto, kad bi nešto veće izbilo sad, to bi on apsolutno bio krajer danas sa oružjem koje imaju i jedni, i Amerika, i Rusija, i ostalo, ti možda baciš bombu tako da uništiš pola planete. Pa šta je poenta? Ajde, uništimo celu. Što onda, šta radimo? No, onda neće biti ničega. Ni festivala, ni kakav festival, festival je statistička greška u tom trenutku. Bilo šta drugo. Tako da je. Je li imaš neku poruku za gledalce Valkrim? Nešto, poučno, kratko, jasno, ali... Imam jednu koju smo imali na festivalu, a to je kad su ljudi povlačili filmove zato što nisu dobili dobre termine prikazivanja, jer su u bioskopu kao, ali to je manje ega i više ponosa učinit će da se svi kulturno uzdignemo, to je prva stvar za sve ljude, a druga stvar je ono što sam još u Požu naučio, a to je biti miran i biti spokojan, biti srećan i biti dovoljan. Eto, to su dve stvari. Pa lepo. Došli smo, malte mi do kraja, ne znam, ali ima nešto što ti nisam pitala. Mnogo bilo stvari koje nisam pitala. Bih htjela nešto da kažeš što nisam pitala. Ne, nemam ništa da kažem. Mislim, ja sam ti izrišetila ovako, zbrda zdola. Dva sata se ispriča smo, a prosto za sledeći put ćemo ostaviti ostalih 250 sati koje možemo pričati. Tako i ostala dešavanja, film, recimo festival, malo da pričamo o tome. Doći ćete na festival, eto, pa ćemo tamo pričati. Marko, hvala ti na ovom divnom razgovoru. Dragi gledalci, imali ste priliku da vidite mladog perspektivnog reditelja koji se bori za kulturu i da kultura ostane i vrati one granice ili, kako da kažem, bogatstvo koje nekad imao. Ostanite i dalje uz nas, pratite nas svakog dana. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.